Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Ja Mile podcast. Kao i svake srede, zahvalimo se sponzoru Admiral Betu na podršci, a i vama da se zahvalim jer smo probili magičnu brojku od 50.000 pratilaca ili subscribera ili pretplatnika, kako god. Hvala vam mnogo, drago mi je da ste tu s kanal, da pratite šta radimo i sljedeći cilj nam je 100.000. Kažu, tamo stiže neka nagrada posle ti 100.000, pa ajde da vidimo i to čudo kako će da izgleda. I to otprilike to za sada. Ovako, imam čast i zadovoljstvo da vam danas predstavim. Do sad nisam u gostima, bar koliko ja znam, nisam imao ni jednog ovog bivšeg košarkaša da je bio Vukovac. Dečko iz Blokova, izdanak košarkaškog kluba Partizana, Milan Radovanović je sa nama, poznati za ovaj košarkaško okruženje Mića. Mićo, dobrodošao u ovaj moj skromni šov. Zdravo, Mile, dobro te našao, dobro vas našao. Evo, baš mi je drago da imam priliku da ja nešto kažem, da predstavim sebe, svoju generaciju, svoj neki pogled na košarku, na to neko svoje odrastavanje, prevashodno na svoj neki put, svoje neke poglede i eto, pričat ćemo, što bi se rekao. Pričat ćemo, da, potreće, kako se zove, nećemo kratiti, imat ćemo vremena da o svemu porazgovaramo. Ajde ovako, pošto si iz Blokova, ajde ovako, prvo, daj nam predstavi zapravo šta radiš sad i čime se baviš. Pa, ja već više od 10 godina se bavim, znači, u okviru firme koja se bavi izvođenjem, znači, rukovođenjem projekta. To je jedna firma koja se bavi, znači, sprovođenjem projekta, odnosno, kada država Srbija potpiše neke velike ugovore, naša firma se bavi realizacijom tih ugovora, što se u današnje vreme zovu projekti. Znači, projekti, ok. Tako je. I ja sam ušao u to pre 10 godina i u finansijskom sam sektoru i koordinator sam na projektu bio koji se upravo završio, koji je trajao 10 godina i na to sam ponosan. To je bio jedan ogroman projekat. Otprilike, da ti kažem, vrednost oko 300 miliona evra, neki RHP projekat socijalne ovako kategorije, bavio se, znači, zbrinjavanjem izbeglica iz ratova u bivšoj Jugoslaviji od 92. do 95. godine. Kako ja nisam bio u tom programu? Pa ti si, Mile, situiran, što bi se reklo. Znači, ti si bio zbrinut košarkom. Izborio si se. Hvala je na tome. Tako je. Hvala je na tome. E, a sad više nisam znao taj podatak. Koliko ljudi je zapravo prošlo kroz taj projekat? Pa bilo je planirano, znači to je, znači učestvovali su sve, znači bivše republike, odnosno sadašnje zemlje, znači Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Srbija, znači one, a bilo je planirano 17.500 da bude obuhvaćeno tim projektom, a realizovano je oko 12.000 u projektom samim. Šta je to, kao neki stambeni? Pa ne, to, mislim, dosta, znači, to je projekat, ima dugu istoriju i ideje o projektu, ali posle koliko već, skoro 92. znači, posle 30 godina neki ljudi nisu došli nekih trajnih rešenja stambenih, ni u Hrvatskoj, ni u Bosni, ni u Srbiji. I onda je projektom to rešeno, odnosno gradile su se zgrade, deljen je građevinski materijal, građene su montažne kuće, kupovane su seoska domaćinstva i jedan vrlo lep projekat. Mislim, poražavajuće je da je trebalo 30 godina da se to sprovede, ovako kad gledaš svoje distance, da, ali ajde, dobro, bar ste, što bi se reklo, usrećili tih 12 ljudi. Pa nije, znaš kako, to je projekat, je donacije s polja, mislim da ima to neka i dublja priča, znači svi mi države, naročito Republika Srbija, je više oštećena ovim ratovima nego što je stvarno dobila. Ja mislim da je ovaj projekat malo držan ispod tepiha, što bi se reklo, zato što ja mislim da je ovo, na neki način smo mi kao država, uvek dobijemo malo koliko su nam stvarno svega učinili, ne kažem i ljudima. I Da. Vidi, kroz istoriju kad bi krenuli, pa to nema kraja. Ali smo ipak nešto dobili i hvala im, znači, na tome.
Pa eto, ako može da se utešimo. Da, da. Ako može time da se utešimo, da. To je onda... ok. Znači, finansije 300 miliona. Jesi miliona, tako? Tako je. Razumio, 300 miliona. Wow. I 30 godina. Čovječ. Da. Ozbiljan projekat. To je sad, to me podsjeća sad na ovu priču gore. Imali smo iz Gajdobre. Krenuli su zidaju halu 95. Završili su je pre 5 godina. To je to. Da. Ne treba mnogo Pa nije, mislim, dosta se uradi, znači, u Srbiji. Mislim, nije, to je jedini bio naš projekat. Mislim, mi smo radili neki projekat vezan za naučnu zajednicu. Znači, ono, mislim, kad vidiš ono, kad izlaziš iz Beograda, znači, sve one zgrade, onaj stari put ka Novom Sadu, onaj, što se kaže, ka Mendin, sve je to izgrađeno kroz neke projekte. Onda kad kreneš ka Ovči, imaš Ovču, posebno naselje koje je izgrađeno, onda imaš, recimo, preko puta Novog Merkato, imaš onaj, skroz onaj blok 32, to su zgrade za naučnu zajednicu, što bi se reglo, za mlade istraživače. To je isto, naša firma to je izgradila. Mislim, onda sve ove tehnološke parkove, Novi Sad, Kragujevac, u Beogradu, ovaj na Zvezdari, gde sada radim, sve je to izgrađeno kroz projekat i naša firma je u tome učestvovala kao projektna jedinica koja je osnovana za tu svrhu. Zanimljivo, da. Tih tehnološki centri, to je onako nešto... Pa da, sad je to dignuto i na viši nivo, znači prepoznati smo kao zemlja koja ima taj potencijal, mislim uvek smo mi bili skloni i dobri smo bili inženjeri, što bi se reklo, i sad ti sad sam znaš, prepoznaješ da je ta softverska industrija kod nas jako razvijena. Znači, mi radimo dobar outsourcing za svet iz naše zemlje. Tako je. Mi smo faktički Indija i Bangladeš u Evropi. Pa, oni su još jeftiniji od nas. Pa zato ti kažem, mi smo u Evropi i Bangladeš, što je za ceo svet. Tako je. Što bi se reklo, nešto što bi oni platili nekog stručnjaka 4 puta skuplju u Americi, on može isto to da radi u Srbiji. Eto. Tako. I opet, dobro je da... Dobro. I to je dobro. I to je dobro. Znaš kao, ćuti, moglo i gore. Ne, nego, znaš kako, kad ti staviš na papir, znači nešto, koliko, recimo, košta život, recimo, u Silikonskoj dolini ili u Njujorku, i kad staviš sve, ono, neke druge komunalije, poreze, i koliko, kakav je kvalitet života u Srbiji, to je nešto slično, ono, isti, možda i bolji kvalitet života kod nas, za te... programere neki, izuzetno. Za ljude koji imaju dobre plate, život je ovde fantastičan i ovde bi svi živeli. Kad bi imali švajcarska primanja, to nije ništa sporno. Jest. Samo teško doći do tih primanja. Ali dobro, super. Ajmo ovako, ajmo malo na basket, zbog toga smo ovde. Pratiš Euroligu? Pratim redovno, naravno. Svi smo mi zaraženi basketom i to traje godinama, ne može to da prestane tek tako, znači ono. Pratim redovno, uglavnom, pazi, ja sam ipak iz Partizanove škole, što bi se reklo, i teško je sve postići, pratim i Partizan i Zvezdu redovno, sad kako biram, što bi se reklo, kad je malo Zvezda izgubila neke ciljeve i mogućnosti, onda se to sad malo skoncentrisalo samo na Partizan, što bi se reklo. Pa dobro, s obzirom na budžete ove poslednje dve godine, sad imamo, ajde kažemo, kvalitetnu košarku u Beogradu, ali malo tih rezultata fali. Pa to je jedno veoma složeno takmičenje. Znači, ono, prvo imamo takmičenje u Beogradu, znači imamo dva tima u Beogradu i ne treba da budemo skromni oko toga i to je velika stvar. Mene više što boli u onoj celoj priči, što smo mi izgubili neku autentičnost. Ja mislim da neki bolji rezultati idu samo sa domaćim igračima. Mislim da mora svaki tim da ima jedno 5-6 dobrih igrača u timu koji to stvarno prepoznaju, tu neku lokalnu priču škole košarke uz dobre strance koji prave rezultat. Nešto slično što je u Grčkoj, u Litvaniji, u Španiji. Mislim da smo to malo izgubili. Pa mi smo izgubili to odavno. Mislim, u poslednji ne znam koliko godina ti faktički domaćih igrača kao nosioca u ekipi nemaš. Pa jeste, sad to je baš duboka priča. Znači, stvarno i dosta ljudi tu zna tu priču i
I možemo, ja, meni to jako interesantno da pričamo, mislim, ono, izgubili smo, mislim, sad svi gledaju Evroligu, Partizan, Zvezdu, ali možda su neki prvi problemi, možda dole u našoj bazi košarkaškoj koja se gubi po smatranju rezultata, možda ovih naših reprezentacija u mlađim kategorijama kojima smo mi dominirali, ti si bio član tih reprezentacija, ti to znaš, u nekoj organizaciji, sve to je rezultat, mislim, ovaj, toga. Mislim, mi smo za sad smo pokriveni, ovaj, mislim, Zvezda i Partizan, ne možemo kažem, igraju Euroligu, to je složeno takmičenje, gde su svi skoro dobri klubovi, osim možda, što bi se reklo, Albe, ne Zvezde, Albe i Villerban, ovo ostalo su konstantno svi dobri timovi, teško je tu izboriti se da budeš u top 8 i dođeš na Final Four. Treba imati uvek kontinuitet. I tu, ja mislim, Zvezda i Partizan, to je, oni nemaju malo kontinuitet timova. To, mi znamo i ko je Željko, i znamo i kakav je, između ostalo, i Čović, mislim, ja i ti smo bili u tom kakav je on organizator. Mislim, on je jako sposoban čovjek za organizaciju i on to zna da napravi. Ali, nekako ima, sve se to pojavi na trenutak i onda se ne nastavi iz godine u godinu. Mi nemamo, bar ovde, poslednjih koliko, 20 godina, ti nemaš neki projekat, kaže, ej, za 10 godina idemo pa ćemo korak po korak. Nego to od sezone do sezone. Tako kako je. Skrpiš parice, pa ajde ovako, ajde onako. Evo sad smo došli do toga da imamo strance po 2 i nešto miliona u ekipama, ali opet nismo zadovoljni, nismo srećni. Pa, znači, ja kažem, meni stranac može i da se veseli, da pravi atmosferu, meni je stranac stranac, da se razumemo. Ne osjeća on taj ni Zvezdu Partizan kao domaći igrač koji je ponikao u klubu, koji se izgradio u klubu, ne može to da bude isto. Mislim, to se vidi, meni je onako svetli primjer, ako hoćemo da pričamo, možda, eto, Žalgiris, ono sad, ako kažemo, možda Olimpijakos i Panathinaikos, ali Žalgiris konstantno, koji možda ima samo po 3-4 stranca, sve su ostali domaći igrači koji dobro igraju zajedno i dodaju neki još kvalitet i to funkcioniše iz godine u godinu i možda svake 5-6 godine oni uđu na Final Four. Znači, bez problema. Znači, Mislim, sad sa ovim otvorenim tržištem i pravilom u Euroligi da možeš imaš sve strance, ti da ako juriš neki rezultat sa lokalnim, teško da. Možda to postigneš. Pa, mislim, ja mislim da je Evropa generalno gubi kao bitku u raznim pravcima, ne samo u košarci. I da nam je onako Amerika onako podvukla te ove amere na neki način i da oni prave u stvari neku bazu za NBA. Znači, onako, svoju neku drugu NBA ligu iz koje vuku kvalitet i povlače, a oni nam plasiraju svoje igrače s koleđa koji ne mogu da odu na draft u NBA timu i da se razigravaju kroz Euroligu. Mi smo u Evropa im je kao neka razvojna liga. Tako, ko razvojna liga, donekle. Iako je jako kvalitetna. Znači, zato što su i ono, mnogo su organizacijalno i platežno moćniji, mislim, od Evrope. A mi smo svojim zakonima, pravilima na nivou Evrolige dozvolili da to funkcioniše. Mislim, ja sam to osetio na svojoj koži. Mislim, generalno možda si ti osetio, ne znam. Možda ti si malo onako probranija roba, viši si, onako centar si, ali tako. Ali osetio sam na svojoj koži nekako. Oni obaraju cenu dosta na nekom, na tom drugom nivou, ne gledajući Euroligu, ali ono u ULEB kupu, u FIBA ligi. Oni, znači, kad ne mogu da prođu u NBA, gde će? Oni mogu samo dođu u Evropu. I oni dolaze kao spremni da se probiju. Spremni su za manje pare dođu. Da se probiju, da. I ti u toj bici da. Gubiš. Da. Pa sad nama jedino da odemo u Kinu ili Rusiju. Znači, Rusiju što idu ovi naši igrači, gde možeš da uzmeš dobre pare. Eto. I to se događa, tako. Događa se, da. Evo sad. Da. Imamo i te, kako se zove, restrikcije ruskim klubovima. Da, ali naši igrači lepo prolaze tamo, sigurno, finansijski. Da. Zaslužili smo. Da, tako. Za te bratske odnose. Da, za taj specijalni status u Rusiji.
Zanima me, ti si čovjek koji je proveo jedan period života u Partizanu, ponikao si tu odnosi ovih večitih, što bi se reklo, Partizana i Zvezde. Kako gledaš na to? Pa mene to poražava, pravo ti kažem, Mile. I cijela situacija, mislim, to neko deljenje sad i neka lažni patriotizam i sva neka anarhija koja radi u društvu neka preovladava, mene to poražava. Znaš kako, ja to duboko sve gledam. Znači, ono, meni je, su Partizan i Zvezdu napravili drugari. Znači, bukvalno napravili su dva kluba da bi igrali košarku. Znači, Partizan iz narodno-slobodilačke borbe, on ima Zvezdu na kapi, ili tako? I to, ta simbolika sve govori. Znači, taj Aca Nikolić, Popović, Šaper, Stanković, to su drugari, oni su se podelili u dva tima na Kališu i igrali košarku. I to drugarstvo je dugo trajalo. I ti znaš, ti si bio igrač. Među igračima nikad nije bilo problema, svi su se mi družili i sad kad bi ti naveo, i mogu da navedem, koji sve igrači su Partizanovci igrali u Zvezdi i koji su zvezdaši, koje su zvezdini igrali u Partizanu, ovo sad bi publika bila zapanja. Ti ljudi ne bi to voljeli da čuje, ali to je tako, to je lepo reći. Ono, evo, ono, ja sam samo, evo da navedem, evo, da li Slavnić igra u Partizanu? Mislim, bio je, igrao je. Praja je igrao u Zvezdi, Divac je igrao u Zvezdi. Mlađan Šilobad je došao iz Zvezde u Partizan. Sad kad bi rekao Bjelica je ponikao u Partizanu, ostvario se Zvezdu. Milan Dozet je ponikao u Partizanu. Znači, sad, to treba reći, znači, i treba edukovati narodne mase, da je sport košarka je sport ljubavi. Znači, i to tako treba da bude. I zna se kad je na terenu, mi se borimo, mi se takmičimo, kad se završi utakmica, mi pružimo jedni drugima ruku i družimo se. Pa vidi, lepo si ti to rekao, treba edukovati masu, ali ja mislim da je ta masa malo onako, što bi se rekla, u nekoj ljušturi, da ona ne želi to da prihvati i ne želi da se pomiri sa tim. Pa znaš kako, ja mislim da to ide s vrha. Znači, ne, to ide malo van sporta, a prenosi se u nekoj borbi našoj za to jedno mesto u Euroligi. Sad imamo i dva i opet se prenosi. Ko će imati veći? Sad imaju čak jednake budžete, ja mislim, ove godine, koji su ogromni. A opet neka borba sa aplitanjem. E, sad da ti kažem još jednu, neku činjenicu što nisi znao. Dule Vujošević i Nebojša Čović su počeli da igraju košarku u Pionirima Partizana. Zajedno. To je zanimljiv podatak. Pa, zanimljiv podatak. Eto ti, ono, oboje su vrlo brzo prekinuli igranje košarku, ali to je činjenica. Onda mogu da ti kažem da naš predsednik, ono, žive u bloku 45, da je trenirao u Partizanu. Eto, i to je činjenica. Eto, vidi, posle... Ja sam trenirao u Partizanu. Eto, vidiš. Da je. Eto, tu sam napravio prve korake. Da, i što, mislim, to, da li je to bitno? Mislim, generalno, meni je treba ispred Partizane da bude reprezentacija, zemlja. Mislim, i to je uvek trebalo da bude tako. Ti kad pogledaš, evo, Đorđević i Neša Ilić su kumovi, jer tako ima puno kumstva između igrača iz Partizane i Zvezde. Mislim, da, da. To je, mislim, uvek treba, i svi ti ljudi u košarci ne treba da se pecaju, mislim, nego treba je stalno, meni se mnogo sviđa, recimo, Željko Bradović. Onako, on je došao, on je stvarno jedan gospodin, došao na neki nivo i stvarno širi tu ljubav i to poštovanje, ne samo u Beogradu, nego i van granica, mislim, u regionu. Mi sad to vidimo, posmatrači smo i gledamo kako država konferencije, mislim, on je na nekom stubu zrelosti, ja baš verujem u njega, ja bih voleo da on izađe čak iz okvira tog Partizana, i da se čak vrati na neki način i u savez i možda i negde drugde na neki drugi način da pomogne. Kao i svi ti naši, ne znam, što bi se reklo, neke veličine koje su ostale u košarci. Pa vidi, mi možemo ovde polemišemo mnogo toga, znaš, da pričamo o tome sad. Pitanje je koliko će ko da shvati to, koliko želi da čuje i koliko želi da to primeni. Pa dobro, ali bitno je pričati. Bitno je pričati, jer pričom se nešto pokreće,
a iz priče onda kreće akcija, a ne, akcije nemamo, tako, ima uvek, kad dođu neki loši rezultati, onda uvek kreće neka bura revolucija, ali sve se završi na nekoj priči. Ja stvarno mislim da najuticajniji ljudi u ove košarke trebaju da sednu zajedno za sto i da postave neka pravila, neku strategiju, što ti kažeš, da promene neke stvari i da zajednički utru neke nove pravci. Ja slušam ovaj pažljivo i pratim, iako dugo nisam u košarci, i gledam i šta nas selektor priča. On je isto načao par puta tu temu, ali ne vidim neku veliku akciju, pravo da ti kažem. Zato ti kažem, poznavajući te ljude tamo, teško da mogu oni da sednu zajedno za sto i da se dogovore nešto. Ali, Mile, sada ti kažem, da kod nas uvek ljudi kreću tako teško. Znači, ti kad kreneš nešto, naročito ako si bek nekako, kad kreneš da se baviš košarkom, ti ne znaš koje su tvoje mogućnosti. Znači, ti ulaziš u neku maštom, u nešto iracionalno, ti moraš da probaš, ti moraš nešto da pokreneš, da probiješ, ja verujem, ja sam uvek optimista, ja verujem da će biti bolje. Znači, jer mi smo mnogo talentovan narod. Evo, sad baš mi se sviđa, recimo, izbor pesme, ne, kakva je pesma, ona za Euroviziju, Ramonda. Mene, ta Ramonda, ne zbog ove te pesme, nego to ti je biljka koja je simbol Prvog svetskog rata, simbol Srbije. Znači, biljka koja se diže iz pepela. Znači, ja uvek verujem da ćemo mi kao narod se vratiti sebe u svim poljima, ne samo u košarci, i da ćemo biti opet prosperitetni i vredni, zato što i takve ljude imamo. Ja u ljude naše uvek verujem. Mi jesmo vredni, ja slažem s tobom, mi smo vredni, ali volio malo da bodemo neki nožić u leđa, ako je moguće, gde god stignemo malo da bocnemo, jer što bi drugi bio bolji od mene ako mogu da ga zajebem? Pa to jeste, ali to nije od juče. To je uvek postao. Ali onda kad posmatraš, neko mora da se izdigne, iznate, mora neka elita, ali prava elita, ne sad kvazi elita, da se sakupi, da li je iz inostranstva, da li je ovde, nešto da pokrene, ne znam, ja neću sad govorim šire, ali govorim o košarci, da nešto naprave, znači zajedno kao što su ti stari majstori, da ih nazovem majstori, radili taj, ne znam, Šaper, Bora Stanković, Nikolić, oni su se dogovarali, Novosel, oni svi iz Kansi, oni, znači dogovarali su se, oni su bili, imali su uzajamno poštovanje i dogovarali su se. Ja mislim da to između nas igrača nikad nije bio problem. Ja sad, posle karijere, kad vidim nekog sa igrača na ulici, ako brata da sam video, drago mi je, zašto imam sećanja, lepa sećanja, milinu nekog oko srca. Znači, meni je to, kao i tebi, jedan lep period života. Apsolutno, apsolutno. Vidi, nadam se, ja bih volio da neko, mi je ovde, što ti kažeš, pričamo, već dve godine pričamo, tako da volio bi da neko čuje i pokuša nešto da ostvari, ali slabo ko želi da se uhvati u taj koštac. Pa ja mislim da treba jednom i sport i kultura da dođu na taj nivo, da se neke stvari u ovoj zemlji i to rešava. Znači, mislim, ima tu sad raznih stvari, koje treba da, mislim, svi pričaju privatizacija. Ne rešava se privatizacijom nekom koja je gruba, neorganizovana na ovaj način. Mislim, tačno, može da se vidi šta je, mislim, u susednim zemljama privatizacija u sportu nije dobro dala. Znači, generalno. Onda će stadion da se postane neko skladište, ne znam, za kamione ili tako kao u Litvani ili u nekim baltičkim zemljama ili tako. Mi vidimo, srušit će se neke hale, znači tako, mislim, neko će da iskoristi taj prostor. Tako je, ali bar će da zidaju kvadrat. Pa tako je, nešto što je ekonomski isplativo, jer sport je sport, šta je sport? Najlepša sporedna stvar na svetu, je li tako? To nije samo merljivo kroz novac, to je jedan duh i zdravlje nacije kroz taj sport. Da li si aktivan učesnik ili pasivan, da li si rekreativac ili profesionalac, to je jedno apsolutno zdravlje nacije.
do nas je, mi smo ispričali dalje, neko da. Oni probaju. Ajde ovako, kako gledaš na ove uspehe Jokića i Dončića? Dončića. Pa mislim, prvo, bojica su našeg, što bi se reklo, iz tako je. Znači, Dončić je možda neki ajvar, što bi se reklo, miks, kako ih zovu u Sloveniji ti mešanci, polu Srbi, polu Slovenci, ali ovaj, to je, ja ne delim sad i ni Srbe, ni Hrvate, mislim, sa, na Balkanu su uvijek živjeli talentu, mislim, to je isti narod sad, koji je poprimio ovaj, drugačije običaje, postoje su druge nacije i tako dalje, i sad je pričati u istoriji, to je isto sad ovaj, duboka tema, tome nećemo, ali obojica su ovaj, fenomenalni, znači mađioničari, ono, i meni je, ono, ja sam ono, oduševljen kao i svi ovde, mislim, ja sam prvo, Jokić je vanvremenski igrač, evo, već par godina pokušavaju da ga reše i ne ide im. Znači, i ne uspeva im. Znači, ispred njih je u Americi, u postojbini košarke, znači, ne mogu uopšte da ga reše i mislim, on nas čini tako posebnom. Znači, tako je izmislio neku novu poziciju. Mislim, postala i ona ranije, taj, kao što bi se reklo, point center. Ranije ta pozicija, igrao je Kreša Ćosić. Ali oni to toliko ovaj, digo na neki nivo da je to, ovaj, mislim, lepota gledati. Ja ga zovem, meni on, pošto je meni omiljen igrač bio Magic Johnson, razumeš? On je meni sada Magic Jokić, Jokić, samo što je on još viši na drugačije igra malo, ali to je taj stil. To je taj mozak, što bi se rekao. I sad kad spominješ Magic, misliš da bi Nikola mogao u toj eri da igra? Ma Nikola igra u svim erama. U svim erama igra Nikola i vrhunski igrači igraju u svim erama. Znači, to je sad priča. Oni se prilagođavaju. Oni su prosto obdareni ljudi. Znači, ono, znaš, sad neke priče, ono, idu ko je najbolji. To su meni tako trule. Priče, ono, jer su, sve se to nekako menja. Našim jeste, Jokić sada izuzetan je, razumiješ. Ali možda će još neki drugi da se pojavi. Znači, on je, prosto Jokić je nešto usavršio, oni, mi nismo videli tako nešto još da postoji. On je to digao, to rekli smo, point center, to što je bio Sabonis, što je bio Kreša Ćosić, što je imao možda i Divac, ali on je to digao na još neki viši nivo. Znači, i ta virtuoznost, to je neverovatno. Znači, ta glava, taj šah, to što on radi i cijela ta organizacija koja je to prepoznala, to je fenomenalno. To je meni veličina Amerike. Veličina Amerike što ona to zna da prepozna i da iskoristi taj potencijal. I da istrpi. Oni su istrpili 8 godina. Ovaj... Tako je. Aj kažemo, njega, ekipu, ulaganja, dok nisu formirali, došli do šampionske titule. To je neverovatno. Znači, Jokić je postao šampion u maloj sredini košarkaškoj, u Denveru. Nisu to Lakersi, nije to Boston, nije to New York, nije to Chicago, to je Denver. Znači, to je uspeh neverovatan, neverovatan. Znači, ja mislim da to ljudi dovoljno, mislim, sad su počeli ove da pričaju, ali ovaj, to je fascinacija i svaka čast i treneru i cijeloj toj organizaciji što je to prepoznala i što ga tako dobro prate. Znači, isto sklapaju kockice oko Jokića. Nije Jokić sam, naravno. Ne treba nikad pričati o jednom igraču. Ovo je timski sport. Apsolutno, da, znači, ali opet on sve on njih daje, čini mnogo bolje. On daje ton, ali ovi ga izuzetno, znači, prihvataju to. Treba prihvatati te uloge. Oni su svi prihvatili svoje uloge. Znači, i ti vidiš jednu harmoniju. Znači, ja sam gledao sam neke jučerašnje utakmice. Ja sam bio zapanjen, ono, mislim, to davno vidiš. Znači, Jokić baca unutra loptu. Ovaj sam čovjek na kucanju, njegov saigrač, on izbacuje igraču na trojku, ovaj daje trojku. Znači, tri igrača srećni, svi su srećni. Ti vidiš da oni uživaju u toj igri. I to kad postigneš, to je ona renesansa. Mislim, ono,
Dobro, on je uspeo to nešto svoje da prenese na ekipu. Ali ja bih rekao, oni su uspeli. On je uspeo, ali oni su svi uspeli. Apsolutno, naravno, oni vidi da ga nisu shvatili i prihvatili, ne bi bilo ni rezultata. Pa nije, ali oni su uspeli. Znači, oni stvarno, ono, složili su taj tim da budu mu svi kompatibilni. Znači, ono, možda im sad fali, neću da kažem, jedan igrač s klupe koji su imali prošle godine, za slučaj što kažeš za ne daj Bože, ne za Jokića, nego za ne daj Bože i koji daje još neki ton, ono što je bio prošle godine. Tako je, dečko otišao u Indijanu. Da. Ali ovako, ja se stalno nadam i verujem i ono, i volio bih da budu šampioni još jedne godine, iako mi je sad i Warriorsi su mi u srcu, posebno zbog cijela ove situacije, znamo i svi, ono, I jako poštujem i tu organizaciju. Ono. Svaka, mislim, da im se skine kapa. Nema. Ajde ovako, došli smo do rubrike odrastanje. Da vratimo se u ove mlade dane, da vidimo kako je izgledalo to sve, kako je. Pa sad ti kažem, sad slušao sam neke tvoje priče, znaš, ali ja nemam tu blok priču, znaš, ti, mi kao sirotinja, ovo, ono. Ja sam rođen u 80. mislim, 76. godine, znači, u 80. godinu kad je neko bilo blagostanje u zemlji, znači, sad svi su živeli dobro, svi su živeli, u svim krajevima Jugoslavije su živeli relativno dobro, znači, svi su bili siti, bio je prosperitet u muzici, u nauci, u svemu, u industriji, u svemu. I srećom, i živo sam na tom Novom Beogradu, koji je novi deo Beograda, koji se još uvek gradio. Znači, to na kraju deo tog grada u blokovima, znači, to je blok 70, 45 i onda 61, 62, 63, 64. I šta je, mogu da kažem tom, još tu je postala ta hala sportova. I neki početci, neke Partizanove uspešne istorije, te prve neke titule, te 70. kad su krenule, i taj novi talas, u stvari, koji je pratio i te prve zlata naše reprezentacije. I išao sam u tu školu, znači u bloku 70. u 20. oktobar, koja u to vreme bila najveća škola u Staroj Jugoslaviji, znači sa nekim strašnim naučnim kadrom, koja je imala bazen, malu salu. Bazen? Salu, da, bazen. Imala je strašan kadar, znači, profesorski, znači. A da kažem da u tom bloku, sad imao si neke četvorospratnice i imao si solitere. Znači, ja sam živao u soliteru. Tu su dobijali stanove, otprilike, uglavnom roditelji s malom decom. Znači, u jednoj zgradi bilo je po jedno 30-ak dece iste generacije. Znači, neverovatno. Znači, ti si se uglavnom družio, pošto je bio onako grupacija u bloku, imao si šest zgrada, između teren i dečije igralište, teren za košarku, i tako dalje, sve poređeno. Ti si se uglavnom udružio decu, pošto se, da kažu ti roditelji su vrlo mali, budi ispred zgrade, niko nas nije čuvao. Znači, i tako smo visili, tako ispred zgrade, posle smo krenuli u školu, I u školi, hoću da ti kažem, moram da ti priznam, moja majka je predavala književnost u toj školi. Ja sam morao da budem najbolji zbog moje majke, razumeš? Znači, kad si me najavio, ja sam morao da budem bolji, da moja majka, pošto ona bila izvanredan profesor, ne bude neka priča, znači, nešto se meni poklanja i ocene. Morao sam da idem na sva takmičenja, da postižem rezultat. Osjećao sam svoju obavezu. Da ti kažem, ispred sebe, ja sam imao stariju sestru koja inače sad radi u Google-u, koja je uvek bila fantastična. Znači, fantastičan đak, uzor u svemu i ja sam bio pratioc. Znači, ti si samo pratio to? Tako? Ja sam samo pratio. Otac mi je bio isto, završio elektrotehniku, a bio je kandidat za rukometnu reprezentaciju u Minhenu, 72. i prekinuo je vrlo rano da se bavi rukometom. To je bilo poluamaterski, poluprofesionalno to vreme. I on je imao taj neki
sportski neki duh koji nama prenao, iako je mama bila vrlo ambiciozna i to se tako sve sklopilo u mojoj porodici, što kažu kad gledaš filmove, to u porodici naučiš neke stvari. Tako da, to je bilo interesantno vreme, eto, i mogu da kažem, u ta 20. oktober koji ti znaš, to je uvek bila škola Partizana, kao i Branko Radičević, te dve škole, i ti blokovi su bili Partizani, kao i Užička republika, posle se izgradila škola Mladost, to su nekad bile baze košarkaškog kluba Partizana. Znači, kako biše, Aca Janjić, je li tako? Tako je, čuveni Aca Janjić, on je bio profesor fizičkog u školi, on je, kada sam ja počinio da igram košarku, ja sam malo, za to vreme prerano počeo da igram košarku, sa 10 godina, tad se kretalo sa 12, pravo ti kažem, u to naše vreme. I onda sam ja tu nešto smetao na pomoćnim koševima sa generacijom 74. kod Ace Janjića. Onda sam u to vreme se tačno znao, imao je sistem rada u Partizanu. Recimo, Aca Janjić je vodio 74. Vlada Bošnjak 75. 73. je vodio Savke, 72. je tada vodio Igor Kovačević, a 71. je Dragosavac koji je predavao generaciju Naseru. Naser i Pera Rodić su bili pomoćni treneri u to vreme u prvom timu Partizana. Naser je vodio i te juniore, podmladak Partizana. I onda je neke, recimo, 87. osnovala se generacija 76. Partizana. Znači, tako ja sam među prvima bio u toj generaciji, što bi se rekao. To me sad zanima. Spomenimo košar, kako se zavolao ti uopšte? Kako je došla ona ovo mi se sviđa? Pa, znaš šta, nisam ja to volao od početka, razumeš, ali sam volao da se takmičim, znaš. I, znaš kako deca igraju košarku, ko hrkljuš, razumeš, ono, i to treneri gledaju, znaš, ono, gde je lopta, tu svi igrači, znaš. I ono, ja sam uvek bio u borbi za mrtvu loptu, da se otimaš za loptu, i meni se to svidelo, ta borba oko lopte, i vremenom sam posle, naravno, uz te trenere, odmah sam zavolao košarku, odmah od početka, znači, ali to je takav bio sistem, nekako nije mogo da ne voliš košarku. Svi smo mi obožavali košarku u to vreme. Pa ti treneri su nas redovno vodili na utakmice. To su bili spektakli, i mi smo praktički, pored toga što smo trenirali, mi smo gledali te šampione, od 80. i recimo 6. do 90. u hali sportova, posle Partizan prelazio u Pionir. Znači, gledali smo kako nastaju, znači, pobednici Kupa šampiona. Znači, gledali smo te duele. Prvo je bio Partizan, možda i Cibona je bila tad najjača, ali posle su ti bili legendarni dueli Partizan Jugoplastika. Znači, to je neka renesansa i ta stvaranje, znači, kad je ta generacija čuvena 68. kad je ona stasavala. Daj se zadržimo samo na Aci Janić. Da. Mislim da to čovjek zaslužuje da se kaže nešto malo više o njemu. Koliko je on igrača selektovao po tim školama i našao za Partizan, na primjer. Pa, Aca Janić, pa ne bi njega čak izdvojio ni od bilo koga, ni od Igora, ni od Savca, ni od Savke. Oni su radili timski. Znači, to je postojao ceo sistem u Partizanu. Na čim čajlu, to je bio isto pokojni Rajče, znači, Rajčić. I oni su bukvalno išli po Beogradu, lovili decu, dovlačili na trening i bili su veliki entuzijasti. I što meni smeta, recimo, u današnje vreme? Smeta mi kad dođe lepo vreme i da kad vidim da su tereni Partizani na Kališu prazni, što deca u malom uzrastu ne treniraju napolje u tom periodu od maja do septembra. Znači, to mi užasno smeta jer ja mislim da je to i zdravo za tu decu, da budu napolju i da njihova kolena samo mogu da ojačaju ti ligamenti ako se pravilno radi na tom betonu i da će manje da imaju povreda, recimo. A oni samo su salama. Samo su salama u nekim terminima i to tako traje. A mi smo uživali na Kališu. I to su u terminima nekim ovim noćnim, posle 9.
Pa nije, to je bilo prilagođeno, znaš. Ne, pričam ti sad za decu, da, sad koja treniraju, ja gledam po ovaj... Pa pazi, moja deca su bila u košarci i ja sam sad sve to propratio. To vrlo studiozno znam o čemu pričam, znači ono, baš sam gledao šta se dešava. Pravo ti kažem, malo sam bio i razočaran onako cijelom pričom i organizacijom i svega toga, ali ono, roditelji postaju neki vozači, ono, i noćni trener, ja sam bio vozač, ono, 5 do 7 godina sam bio konstantan vozač, ono, mislim, bori se za dečiji san, mislim, ono, a generalno nas niko nije vodio na treninge, mislim, kad smo u našem uzrastu, niti su roditelji generalno verovali su u sistem u trenera, a treneri su imali neku autonomiju, treneri su imali svoje ja. Znači, i to je bila neka fenomenalna priča. Ja bih voleo da i ti treneri mlađih kategorija, da se to vrati. Mislim da to opet budu ljudi sa integritetom. Ne, ovako se to svodi na neku organizovanu rekreaciju. Znači, ono, u cijelom, par ovu Beogradu, ono što sam ja video, i širom Srbije. Znači, u Beogradu ima 150 školi košarke u tih školama. I sad oni dok rasporede termine, svi žiju, to je termini po sat vremena, nabiju što više dece, plaćaju se članarine, izlače se pare roditeljima iz džepa, bez neke prave selekcije. Tu se slažem s tom u potpunosti. Da. To nekako mora malo bolje da se reguliše. Da. Kad si počeo to sve, kad si onako kapirao košarka, kako to sve izgleda, zanima me tvoje maštanje i uzore u tom momentu. Pa, ono, znaš šta, moj prvi pravi trener, kad sam, to je bio Dragan Dragosavac. Ono, možda si ga ti zakačio, možda nisi negde. Nisam imao prilike da radim s njima, ne znam ko je, gospodin. Znači, to je bio jedan, što bi se reklo, čovjek koji dolazi u odelu sa kravatom na trening, preslači se, ulazi u salu, ulazi sa rokovnikom, sa planom treninga, zvizne u pištaljku i mi svi trčimo ko vojska, u sekundi se stvaramo pred njim. Znači, jedan izuzetan stručnjak koji je i dan danas ja čuo sam se s njim, to ću ti reći, ono, baš nekako naviru godine i onda sam poželeo, evo, neki događaj, posle neki događaj, da se čujem sa svim svojim bivšim trenerima tih mlađih kategorija i pričao sam s njim, koji dan danas voli da radi s decom i radi čak i onako, čak ne za pare, neko ispred svoje zgrade na Torčelu. Znači, ono, a izuzetan znalac. Znači, isto on čovjek koji se edukovao u Americi. Sad kad bi ti pričao šta smo mi radili kao klinci, ka šta je on nama vodio, kakve vežbe, rukavice, mali obruči za skok, table gde nam je crto akcije, gde nam je objašnjavao neke vežbe meditacije, neko gledanje u ogledalo. Znači, ja sad, kad bi ti sve to ispričao, ja sam to sve upijao, mene to sve toliko zanimalo, ja sam uvek bio studiozan, kao dobar đak, uvek sam te trenirao, ja sam sve te rečenice pamtio, zapisivao, ono, meni trener uvek govorio, ti ćeš biti, ono, nije mi rekao, ti ćeš biti igrač, on mi govorio, ti ćeš biti trener. Eto, to mu je bila rečenica, ono. Tako da, eto, znači, ono, neko fantastično moje sećanje i mogu ti reći, pored, meni se tako valjda u Partizanu sve to složilo. Znači, posle tog Dragosavca došao je Pera Rodić, isto nekim spletom okolnosti, jedan fenomenalan trener koji je dao novu širinu i perspektivu i dao mi neki vetar u leđa. Onda se pojavio Aleksandar Džikić Džile, koji je bio pomoćni trener, koji zajedno s nas, pored svog intelekta, bio nam kao stariji brat, meni posebno, ja sam s njim proveo 6 godina radeći i na sve to došao Naser Neša Trajković. Znači, mislim, kad ti sklopiš šta sam ja imao u tih 6 ili 8 godina, znači Aca Janjić, malo Vlada Bošnjak, Dragosavac, znači ja kad sam došao u prvi tim Partizana, ja nisam imao iskustva. Znači, nešto što ti učiš od starijih igrača. Ali ovako, što ti kaže, teorijski ili ono kako se zna, sve te situacijane odbrane, 1-3-1, zone, napade, viškovi, manjkovi, udvajanja, mi smo sve to prošli, znači, s tim Naserom, Perom, sve te situacije.
Znači, to je, samo ne je trebalo iskustveno na neke fore da se naučiš, što ti dobiješ igrajući košak sa starijim igračima. Jer, ne, na, eto, šta mi recimo smeta, recimo, meni generalno. Generalno mi smeta i perspektiva i svačija perspektiva, jer košarka je jedna sinergija. Zašto se igra? Ko je glavni u košarci? Igrači. To su Amerikanci davno shvatili. Igrači donose ove odluke. To je i Željko priča, kako sluša pažljivo čoveka Željko. Znači, trener je koordinator ili vođa projekta, može se kaže i tako, koji to uzmerava, koji ti pomaže i uči. Ali, što te kaže se, igrače pravi treneri. Trenere pravi igrača, igrači pravi igrače, igrači prave klubove. Klubovi pomažu trenerima i igračima. Znači, to mora sve da bude uvezano. I ja ne volim kad se nešto ističe jedan, ni u timu kad kažeš. Znači, sve to zajedno spleta. Znači, ono, svi mi imamo neke mentore u životu. To je tako. To je tako i sad ne volim ni tu neku trenersku perspektivu, ne volim ni perspektivu nekih igrača koji su bogom dani talenti, pa to ne podoštavaju rad trenera, jer misle oni da su oni bogom dati, da oni sami bi uspeli, ni jedno ni drugo. Znači, sve treba u životu ceniti, ceo razvojni proces i sve što ti se u životu dešava, dešava se s razlogom. Slažem se. Ove, sve s razlogom i pitanje samo vremena kad ćeš ti to prepoznati, šta je za tebe i kad ćeš primeniti. Ostao sam i kratak za ovaj uzore. Pa uzore, evo, da ti kažem, ja sam obožavao cijelu ekipu Partizana. Znači, gledao sam u Partizanu, znači, hoću kažem, eto, Paspalj mi je bio komšija z grada grada. Nama su treneri uvek, pojavio se Danilović jednu trenutku, on je bio sinonim za rad. Pojavio se Nakić, pojavio se Divac u Partizanu, znači Sale Đorđević. Znači, najveće što sam ja gledao neku utakmicu u životu, to je bilo to finale Final Four 92. Partizan kad je osvojio. I ja sam, ali moj pravi uzor u koga sam, ja mislim da sam najviše obožavao, to je bio prvo Toni Kukoč. I ja sam prvo, iako sam navijao za Partizan, izuzetno, ja sam obožavao Jugoplastiku. Mislim, kako, oni su tada igrali Ligu šampiona, normalno. Igrali su na višem nivou i pobeđivali su i bila su jedna mašina koja je pobeđivala tri godine za redom. A u NBA, pošto sam to paralelno gledao, i to sam gledao, ljudi nisu svesni kako neka deca zapašaju. I to treba stvarno da vode računa. Ja sam tu košarku gledao studiozno. I to od 87. godine. Željka pratim od početka, od kad je bio igrač, pa postao trener, pa ga platim cijelu karijeru. Gledao sam te duele, recimo Bostona i Lakersa, pa sam gledao Detroit Pistons finale, pa ono kako je Jordan postojao Jordan. Znači, ali moj iskonski uzor je bio Magic Johnson, njega sam imao na zidu. Znači, on mi je stajao uramljen na zidu sa čovjeka... Uspio si da ga uramiš. Tako je, znači, koju da ne bi propao poster. Znači, kako dribla loptu i pokazuje napad broj 1. Eto, to je... To on mi je bio na čarolije i valjda sam se tako i razvijao uvek kao neki all-round igrač koji voli da doda. Znači, ali to je to. Eto, zato se ja najviše volim takve igrače, te Jokića, Bodirogu, Kukoča, mene to impresionira, mislim. Faktički ove što povezuju. Što povezuju. To je meni dar pravi. Znači, to je meni, oni spajaju sve. Rećemo u waterpolu, svi pričaju o strelcima, ko je dao go. Znači, u waterpolu retko ko će se seti Vlade Vujasinovića, kapitena. Jer taj majstor koji povezi, on uzme loptu kad je najteže i da, napravi nešto. A onda on pravi ove drugi igrače boljima sve vreme i pravi tim. On kontroliše igru, on je game changer, taj koji povezuje. A ne on je samo onaj koji daje koš, on je realizacija i on je bitan, naravno. Apsolutno. Da. Zanimljivo zapažanje. E sad ovako, kad smo već kod povezivanja, kako si ti uspeo da povežeš školu sa trenizima? Pa,
Da ti kažem iskreno, evo, znači ja pripadam nekoj generaciji u početku, znači Partizane, nama je Dragosavac gledao knjižice, da ti kažem. Mi smo svi bili odlični đaci, ta početna generacija. Znači, svi smo bili Vukovci, nije bio ni jedan vrlo dobar u početku. Znači, on je pravio liste, poklanjao nam je knjige, sve se to gledalo. Znači, on je bio naš drugi roditelj, što bi se reklo. Posle dolazi tendencija da se kreće vanredno u školu i ja mislim da je to jako pogubno kod nas. Znači, iz prostog razloga, i to mi moramo da osmislimo neki sistem, neki bolji, jer ja mislim da škola je jako bitna, ne samo zato što ti tamo u školi naučiš, nego ti u školi naučiš da sediš i da slušaš, znači da imaš koncentraciju, da primaš informacije i to ti je bitno za košarku. Jer tebi trener u sekundi, on ti da informaciju. Ako ti ne umeš, nemaš tu pažnju i veštinu da primiš informacije u sekundi i primeniš na terenu, džabe ti. Znači, to su tako, eto, viš, mi vidimo sad, mislim, ono Željko, aj sad, on mi je stalni primer, on stalno nešto tu priča, govori, aktivan je na utakmici, on je takav, to su vrhunski treneri, su detaljisti, svi. Znači, to je položaj noge levo, desno, da, da. Ono, ovo, ono. Mali znači, detalji. Mali detalji, 1000 akcija, 1000 varijanti, sve to uvežbano. I ovo Jokić što baca iza glavi. Sad ljudi misle da je to je sve uvežbano. On je to uvežbao. On je to uvežbao. Samo on ima mogućnost da to primeni. On ima slobodu. Znači, kao i Teo što baca. Oni misle da to on dođe na utakmicu i reši. Ne. Znači, kao i svaki naučnik. On moraš 1000 puta da prođeš neke stvari da bi ti se tako ruka otkačila, da bi ti bacio pas preko glave, kroz noge. Mene to ništa nije novo. Ja sam to vidio na treninzi. Ja sam te vidio, samo što je on nekako visoki playmaker, što bi rekao, ima još veći perimetar, ima strašno, je stabilan, ima kontrolu ove igre, igrao je playmakera u mlađim kategorijama i pustili su ga to da razvije. I oni, njegovi igrači, tačno znaju raspored kad ko i gde utrčava da ga prate, a on to sve vidi. Znači, i zato je to moć, zato ne može to da se brani. Ja ću ti kažem, recimo, nešto što je interesantno. Ja kad sam došao u prvi tim Partizana, meni je playmaker prvi bio Sretenović. Ja sam njega čuo. I ja sam sećam kad je on došao u Pionir i sećam se kakvi su to trenizi bili u početku, pošto u Partizan imaš ono spuste se one zavese. Znači, u Pioniru? Da, u Pioniru. I i to su njegove lopte, njegove dodavanje su non stop letele u te zavese, zato što ekipa nije naučila da ga prati. Međutim, posle mesec dana, okej, posle svakog bloka, ti kao centar, samo puštaš ruku i lopta ti je na ruci, znači stragi koji su imali taj moć hvatanja, znači lopte, ono, i shvatanje igre, oni to samo su ga pratili, znači on je imao tu brzinu reakcije pasa neverovatno, znači Sreta je bio stvarno bog. Mislim, ono, sa koliko godina ti ulaziš u prvu ekipu? Pa ovako, znači, to je isto, znači, moram da kažem, znači, taj razvojni put, znači, ono, ne znam, preskočili smo možda jedan deo, znači, taj raspada Juge, znači, ili ta cijela generacija, znači, sve se to slilo, taj kvalitet se slio u Beograd, i Beograd nije mogao sve čak ni da usisa, znači, te od neke 92. do 95. dolazilo je puno tog dobrog materijala i ti si jedan od njih, iz Bosne, iz Krajine, iz Crne Gore, iz Hrvatske, to je bilo neverovatno. Znači, to je takav raskoš talenata da je to neverovatno. Znači, ono, i ja sam to, ja nikad nisam osjećao, mi smo svi volili da treniramo, da se borimo, nisam nikad osjećao neku konkurenciju, nešto. Okej, znači, dođemo, svi treniramo, zato što nije sad, kao sad nešto, ovi su projektovani igrači, mi smo svi radili tu apsolutnu košarku koju je insistirao Aca Nikolić, koji je postavljao tad postulate u prvom timu Partizana zajedno sa Željkom. I ovi naši treneri su to pratili. I to je tako bila moderna košarka dvometraša i tad su bile tendencije, normalno, zbog Magic Johnsona, da playmaker mora da bude 2 metra,
da bek mora da bude 2 metra do 2.5, da trojka mora da bude skoro 2.10, znači prosek i ono petorke bio 2.5 otprilike, znači ono. I tako da u ekipi smo, kroz ekipu su prošli i Drobnjak, i Raša Nesterović, i Malo Varde, Vlada Vidačić, Vlada Petrović, Peđa Savović, Čanak, sad kad bi sad, možda ću nekog i zaboraviti sad u trenutku, ovaj, znači Robović, Steva Milošević, mislim neka stravična, Robert Balgač, Đukelić, Zarić, znači stravična ekipa, znači samo naša generacija, ono Vardo bio mlađi možda, Vlada, i oni su bili Želimir Stevanović, ne znam sad, nekog ću propustiti. Bili tu puno igrača, neki su se kraće zadržali, su posle otišli u inostranstvo, tako da smo mi kao neki juniorski sastav, nas osmorica je priključeno prvom timu. Osmorica. Wow. Osmorica. Obično ide i jedan, i to dva, već maks. 92. 93. godine, i to je postala neka lednja liga mladih timova. 93. stvari, izvini. Kada su igrali posle prve lige, igrali su, mi smo kao neki kadeti, već malo pojačani, igrali sa nekim mladim timom Spartaka, koji je imao 22 godine, ili nekim vrhunskim ekipama, kao vrlo mladi. I, ovaj, i već te godine su se neki priključivali, su se neki 92. kao što su Glintić, Drobnjak, recimo Raša, u to vreme Nesterović, koji je naš izuzetan igrač, možda najveću karijeru napravio, njega je Duda pokupio zajedno sa Stojakovićem u PAOK i Mićom Reljićem, a ovaj, mi, naše, nas osmorica je priključeno prvim timu, i to je bio fantastičan rad. Znači, u prvom timu je bilo samo 7 seniora, mislim tih malo starijih. 7 seniora, i faktički se 5 juniora skidalo za prvi tim. Wow. A mi smo trenirali, recimo, plan treninga je bio od 8 do 9 juni, ujutru je bio trening sa Naserom Nešom, znači individualan, od 9 do 11 sa prvim timom, i onda smo ulazili u teretanu, pola sata smo ulazili u teretanu, i ovaj, i onda odmor, razumiješ, tim da sam ja išao u školu, da znaš to, i ono, bili su mi tolerantni u školi, i ovaj, išao sam u matematičku gimnaziju, znaš, malo tu sam već bio u problemu, već malo sa školom, ali su mi to tolerisali nastavnici, zato što sam ranije krenuo u školu i onda sam imao tu varijantu. I uveče, sad po potrebi, neki su, uglavnom su svi bili pri prvom timu, ja sam uglavnom odlazio na juniorski trening uveče, i za, znači počinje mi je trenažni dan ujutru od 8 ujutru, vraćao sam se u 11 uveče ili pola 12 kući. Znači, samo sam, vikendno sam samo spavao, eto, tako je to izgledalo tih dana. Ali bilo, to je bio fantastičan rad. Znači, ono, mislim... Vojnički režim. Vojnički režim i treneri puni entuzijazma. Znači, puni entuzijazma. Znači, haos. A osak, čas, nisi dobio neku minutažu za prvu ekipu, jesi uspeo? Pa, znaš kako, ja sam igrao playmakera, znaš. I tu je sad, generalno, te prve godine nisam ni, niko od nas nije ti očekivao. Znači, ono, tu je Drobnjak imao minutažu, on je bio projektovan. Te prve godine i on je imao neki status četvrtog centra. Prilike, i ovi naši su ulazili, Peđa Saović pomalo, on je baš imao neke fizikalije, koje su bile bolje nego ti prvotimci. On je bio desetobojec, znači ono, čovjek je bio brz, skočan, eksplozivan, znači mogao da se bavi atletikom, što bi se reklo desetoboje. Ovi sad mi Glinti, svi pomalo, znači ono, ja ne toliko, znači ono, ušao sam te 93. na neki 3K derbi, to se sećam, ono, u produžecima kad su napravili lične, ono, napravio sam 5 lični za 5 minuta, čuo sam trifu, eto, to se sećam. Ali sledeće godine bilo interesantno, te godine je trener bio Lukajić. Znači, sledeće godine sam ja ostao pri prvom timu, neki su, Glintić i Savić su recimo već otišli u Beovuk na Pozemicu, Čanak je otišao u Kikindu, a ja sam ostao pri prvom timu sa Peđom Čankom i Vladom Petrovićem. I trener je bio Đaković te godine. I ja sam stvarno tih godina, pošto sam išao u redovnu školu, samo ti kažem, moja odluka je bila, pošto idem u redovnu školu, da 4 godine ne idem na letovanje.
Znači, od juna, to ti samo govorim, to mora fanatički da se posmatra. Od, znači, juna do avgusta ja treniram svom snagom da nadoknadim, da napredujem, zato što idem redovno u školu, oni idu vanredno. Znači, to je moja bila percepcija. Valjda sam zato i uspeo, zato što su mi tako, treneri su vrednovali moj rad i tu požrtvovanost i uvek su me tu držali pored sebe. I te da recimo kod Đakovića, te 94. 95. ja sam stvarno video prostor, zato što sam došao spreman na pripreme, dok su ostali bili nespremni. I te godine recimo došao Ristanović iz Kraljeva, koji su dobri igrač, ali jako je teško igrati u Partizanu kad dođeš iz male sredine. Njemu je trebalo vremena da se navikne i faktično Partizan te godine nije nekog imao izuzetnog pleja. Znači, oni su gurali na pleja čak Harisa Brkića, koji nije volao tu poziciju da igra sa 100%. I ja sam siguran da je neki drugačiji trener u tom trenutku, ja sam mogu komotno da igram 10-15 minuta, normalno, kako se ti igra u toj vremenu. Znači, ti kad uđeš kao play, ne grešiš, igraš fantastičnu odbranu i to je to. I poštuješ napad i to je to. Šutneš izuzetno u 20. sekundi, 25. kad si sam. Znači, to je, samo su ti jasna su ti pravila. Kad poštuješ pravila, to je sve u redu. Znači, ono, ne gubiš lopte, naravno. Tako igra mladi igrač u Partizanu, kad je playmaker. Međutim, ovo, verovatno, on nije imao tu viziju, a onda sam ja počeo da igram, ono, putovao sam sa prvim timom, nego sam odlučio da igram na dvojnu licencu za klub Milicionar, koji je, recimo, tad igrao Jedinstvenu srpsku ligu, u kojoj sam dobio punu, dobio sam odrešene ruke i vodio sam taj tim, znači, onako, u punom obimu. Tako da sam se malo koncentrisao više da igram, da budem u Milicionaru, nego da sedim na klupi i da putujem recimo u Bijelo Polje ili ne znam tamo u Lovćen ili negde s Partizanom, da bi izgubio recimo dva dana puta i ne igrao. Znači, i to, ali mi je trening bio fantastičan, znači s tim majstorima trenirati i učiti od takvih igrača, od Berića, Lončara, Srete, Brkića, znači čuvati, to je nešto bilo, ono, mislim, to treba dobiti takvu priliku. Da, da. I igrati s tim centrima, znači ono, sa Stragijem, Rebračom, Šilobadom, znači Drovetom, mislim, ovi naše, da ne nabravimo ove naše, mi smo onako sastavili kao generacija, to je tako bio dar, ono. A da ti ne pričam, recimo, kad dođe leto, kad dođu ovi majstori, znači iz inostranstva, što kažem veličanstveni, ovi sedam veličanstvenih, pa se vrati Đorđević, pa dođu ovi bivši igrači, Dragutinović, Sreta, ovo ono, pa igramo 5-5, recimo u terminu, to je off sezoni, ono, u Pioniru, znači ko je to, Kako je to izgledalo? Tako je, to lepo kad bez obaveza se igra. Znači. To je bilo dobro samo da dođeš da gledaš, ne da... Ma, uživanje, mislim, to je taka škola, to je nezamislivo. Ali hoću ti kažem šta je još nešto bilo lepo u Pioniru. Pionir je bio hram košarke tad postao. Znači, bukvalno, niko ti nije gledao. Mogu si da dođeš kad hoćeš, Backović je bio ona upravni hale, da upališ svetlo i da treniraš. Bukvalno u hali. Dve sale si imao, ono, paravane, ovo, ono. I tu treneri isto, dođe Sale Bradović, dođe Nenad Trunić, ti igraš jedan na jedan, pre treninga, posle treninga, popodne, ovo, ono, znači, ono, bilo je nekako, znaš, svi smo mi, ono, ti neki igrači koji su hteli da treniraju, on, svaki taj veliki igrač volio da ima neku klinca, znači, oni su trenirali van treninga. Znači, i onda uzme s tobom da šutira, da može Sale Đorđević, vraćaš mu lopte, on treba mu, dođe Danilović leti, ono, znači, nemam pojma, znači, dođu neki majstori, treniraju, što bi se reklo. Znači, one Trunić je isto, Nenad, on je non stop bio u treningu, njemu je trebao sparing partner stalno, reći. Tako da je to bilo sjajno. Sjajan period. Sjajan, znači, ono. Ja mislim da je ovaj kako se zove, u Beovuku bio još zanimljiviji, a? Pa to je tek ono, to je tek ludilo i niko nije verovao. Znači, to je, eto, znači, posle su ti projekti krenuli, ali pravi taj projekat, neki je premladog tima, je krenuo s Beovukom. Možda je, mogu da kažem, malo stariji tim je bio u Spartaku, sa Fincem,
Jer Finac, u Suboticu su uvek odlazila talentovana deca. I to uglavnom iz Beograda. To je bila sredina dobra za rad i Finac je isto bio jedan izuzetan razvojni trener. Ali Beovuk je napravio jednu avangardu, jednu revoluciju. On je okupio generaciju 76-77. Znači, faktički to bilo polureprezentacija u svoje redove. I dodao par igrača starijih godinu, dve, tri. I mi smo igrali prvu ligu, prošle godine je bila 18,5 godina. Znači... Ali samo nabroj imena, molim te, koje su bile tu pored tebe? Pa sad nisu sad svi sad nešto, znaš, sad uspeli, sad ih svi poznaju, ali ono, recimo, najstariji su igrači bili neki, recimo, Slobašti, Ivančanina, koji je napravio solidnu karijeru, evo, Gagent je sada, onda Dule Savić, Aca Vulović, pa onda ide jedan... ide Ciki, znači Iva Miladinović, on je bio 73. Sinđe, recimo, to on znaš, on je ovde glavni zabavljač kod tebi po Beogradu, njega svi znaju, naravno. Zabavljač, on je čovjek koji pravi uvek dobru atmosferu, on je imao 20 godina. Onda je bilo neki Igor Nikolić, koji je bio 75. godište i onda 76. mi neki ovi partizanovci, što bi se reklo, to je Peđe Saović, Glintić, ja, Steva Milošević, onda dolaze ovi Dejan Milojević, naravno, i neki još Bojan Barjaktarević i sad izostavit ću nekog. Ima i ova mlađa garda koja je dolazila, naraštala u Aške, koji su bili klinci, tada su bili juniori. Njen Kića Milojević, ovi Dragoljub, što je sad trener i tako što... brat Boban Saović, od Peđe Saovića, on je bio tu, eto, znači, jedna i... te godine, to je bilo neverovatno. Znači, takvu ekipu ja recimo nikad nisam doživao tu vrstu atmosfere u životu, a trenirao sam puno mladih ekipa i u puno profesionalnih ekipa. Znači, dobro, bilo... kupili ste se, ono, tu ste sličnih godina i nekako je verovatno mi je leglo to sve. Pa prvo, ja mislim da je, znaš, taj Miša Lakić, to je jedan likčina, jedan mangup onako beogradski koji je toj košarci jako dugo i koji je bio selektor tih godina pri savezu tih mlađih kategorija. On je to znao da izabere i da organizuje. Znači, i znao je da izabere ljude. A i hoću ti kažem, znaš, u to vreme, recimo, te selekcije, znači, mogu si da budeš talentovan koliko god. Ako imaš neki crv, ako si loš, ako skrećeš, ako kvariš kolektiv, brate, ti je tebe posle nedelju dana bilo ćao zdravo. Znači, nisi trenirao košarku uopšte, to je tako, tako su bila pravila. A, recimo, je se sećaš priprema tih sa Beovukom? Ma, to je tek bilo ludilo. Znači, to si čuo od Sinđe, to znam. Nisam čuo Sinđe, nebitno, nebitan je izvor, nego me... Da, ma, to je tek bilo ludilo. Znači, ono, hoću ti kažem, te pripreme naše su krenule od aprila. I ti to ne znaš, ali ti sad znaš za planinu Kopaonik. Tako. Mi smo se okupili u aprilu kao ceo tim i pošto smo bili najmlađi, to ti kao onaj princip, to je prekopirao posle Čović, razumeš taj princip, zato što je naš gazda Miloš Vukolić, on je bio dobar drug, oni su zajedno završili mašinski fakultet i oni su se uvek takmičali oboje. I oboje su bili fanatici Železnika u toj košarci, sad ti to ne znaš tu priču, nebitno. I naše pripreme, mi smo recimo u aprilu već počeli da igramo sa bugarskom reprezentacijom, sa rumunskom reprezentacijom, jer Bugarska i Rumunija su igrali kvalifikacije s našom A reprezentacijom za Atinu 95. I tamo mi smo s njih čak igrali na nož tim reprezentacijama. Znači, ove Rumune smo dobijali s Bugarima, koja je ona odlična ekipa bila, koja je namučila. Naša reprezentacija jedva tu ekipu dobila, zato što je malo i pocenila i plasirala se za Tinu 95. da bi postala šampion. A epilog krajnje bile su te pripreme na Kuponiku 21 dan bez lopte. Znači, to je bilo... To je neka, ali nam je to sve
mi smo sve to podneli nekako, znači, baš smo bili drugari. To je takva bila zjebancija, druženje. 21 dan bez lopte. Bez lopte. Znači, ovi su se svi treneri nama podsmevali, mi smo bili ono sajavci, što bi se zvalo specijalci, trčali smo, nosili smo one klupe, one za bench na livadu, onu na sredinu, na kopaniku. Znači, to skakali smo, znači, nismo mi radili teretanu unutra, ne. Mi smo radili teretanu napolje, znači nosili smo klupe, tegove, svi nosili na sred livade i svi da nas vide. Znači onda neki naš kondicioni trener, Novica Pantelić, on je stalno govorio, rekord je ovo, rekord je ono, znaš, u starih ekipa, pa ti su rekordi padali ko kruška. Lagano, znači, posle tih priprema, znači. Ili se sećaš ko je zagasio gejzir na kopu? Pa Novica, brate, Novica. Pazi, sad, da ti kažem, od tih nismo imali tu mi puno slobodnih dana, nego, pazi, dobijemo jedan slobodan dan. A majstor nas vodi pešice na gejzir, da vidimo gejzir. A znaš gde je gejzir? Gejzir je... Gde je bio? Čuo sam da više ne... Ma ne, našao je on put posle. Nađe voda put posle. Ali u tom trenutku, znači, gejzir je kad se popneš uz Karaman greben, pa spustiš na sve one skijaške staze, Gvozdac, Ledenicu, dole u podnožiju, znači, dole se nalazi gejzir. Znači, to moraš da ideš otprilike do vrha kopa, pa da se spustiš još jedno 600 metara nadmorske visine da bi došao do gejzira. Mislim, sad malo preteruju, nije 600, ali jedno 400 sigurno metara nadmorske visine se spustiš i onda da bi vidi... A majstor, pošto smo išli tako, razlačili smo se u grupama, on kao hteo je kao da iznenadi grupu i on došao među prvima taj grup i kao stavio veliki kamen, kao kad dođu svi kad se okupe, kao gde je gejzir, da onda skloni kamen, da šikne voda da nas isprska. Međutim, vode, oni kamenčići ulazili u te rupe, nema gejzira, znači, gejzirovo liki. I šta, a šta je bila situacija? A to je bila atrakcija na kopu. I sad u istom momentu, pošto ti dolaze džipovima, znači iz Granda ovi turisti da vide gejzir sa druge strane, znači dolaze do puta i onda pešače jedno 200 metara kao lagano kroz šume da vide gejzir. Gejzir ovoliki, a pre toga je bio otprilike 3-4 metra, znači šiklja. Znači, eto, to je, ma to, ta ekipa, mislim, pa, pazi, sa Sinđom ne može da bude loše, mislim, ono, nama je svaki dan bio takav skeč u slačionici pre treninga, posle treninga. Mislim, kad se radilo se ozbiljno. Na treningu utakmicu kidali smo. Ali mi izgubili, dobili. Znači, atmosfera ista, onako paklena. Znači, mi smo radili kod crnci. Mislim, bukvalno smo, bili smo strašno ambiciozni i... Dosta od nas je iz te, mislim, dosta ima i reprezentativaca i napravila ozbiljnu karijeru i iz te ekipe. Znači, ko je bio najjači u toj ekipi? Fizički? Fizički Sloba, bez premca. Mislim, Sloba Šljivančin je, on je bio tri čoveka u zemlji. Mislim, to je, mislim, zna se Gile, Sloba i Tyson. Mislim, to nema šta dalje. Znači, to se sve znalo. Nešto. Dobro, Deki je došao posle. Deki je se razvio. Deki je još bio, on ima 17 godina. Znači, Deki je tad izo, kad je kretao, 90 kila bench. Znači, on je krenuo sa 90 kila benča, a došao možda do 170-180, mislim, u nekom sad svom maksimumu. Mislim, on se razvijao, mislim, i on je bio klinac. Sad svi, znaš, kad pričaju Deki, oni misle, znaš, Deki nasmejan, pozitiva, znaš, ma to se stvaralo godinama, to je jedan mastermind, jedan super vredan, pozitivan dečko koji svi ovi šampioni, koji je to gradio uspeh vrednim radom koji su drugi podcenjivali. I ljudi ne zaboravljaju da on je igrao od centra sa, ne znam, sad kažu 2 metra, a on je bio 197,8. Znači, to se penja na prste da ima 2 metra, mislim, eto, to je to. Znači. Pazi, ali s obzirom kakva je atmosfera, bilo je tu i koliko ste radili, i, tako da ne čudi me što je posle veliki broj vas napravio dobre karijere. Pa jeste, pa dobro, znaš šta... Sad ću ti se vratim na Dragosavce, znači njegove postulate. Znači, postulati, znaš, on je nama govorio, ja sam to usvojio odmah. Znači,
On je nama podelio jedan dan na treningu, ovo je piramida uspeha. Znači, jesi dobio ti nekad piramidu uspeha? Ne. E, znači, piramidu uspeha, to ti je jedna cela filozofija. Znači, uspeo si, a kad si dao maksimum od sebe, i svaki maksimum različitog čoveka je različit. E sad, različite situacije u životu, nekad morate pogledati i neka, znači, zvezda sreće. Naravno, nekom treba da smrkne da bi tebi svanulo i toga ima i neka situacija se napravi, ali važno je da ti svakog dana ono radiš na sebi, da tebe kad, ono, kad dođeš na kraju karijere, kad se pogledaš ono ogledalo, da ti znaš da si dao maksimum i da je to to. I onda si ti čist pred sobom. Znači, ono, ti kažeš, to je to. Možda sam donao neku pogrešnu odluku. Ok, odluku. Ali da li sam trenirao, da li sam uradio što se tiče treninga nekih, uvek može bolje, slažem se, ali si se trudio maksimalno. E, i to je bila jedna ekipa vrednih ljudi, znači, da kažem. I to su ispratili i ti treneri, imali smo to i... Ne, sad, mislim, ja moram da pričam i o trenerima, ne može sad sve da se kaže, ali tu su bio jedan, prvo je bio Višnjevac, a posle je došao jedan fenomenalan trener, znači i Prota, a i moram da ti kažem, Džile je bio toj ekipi. Znači, Džile je moj bio, znači, što bi se reklo, stariji brat i moji deki, znači, mi smo se svi pokumili, ali on je s nama individualno radio, znači, leti. I ne samo radio, on je mentalno davao nam knjige i filozofiju neku prodavao, išli smo na koncerte razne, znači, trasirao nam je ukuse muzičke, znači, uticao je puno, znači, bili smo ono i u Partizanu i posle je bio u Vuku. Znači, on je bio s nama. On se razvijao i mi smo se razvijali. Znači, i posle, naravno, Prota koji je bio jedan fenomenalan trener koji je ono dugo u košarci i koji je radio puno s mlađim kategorijama Zvezde. Jer mi sad pričamo o kategorijama Partizana, ali isto to može se priča i o Zvezdi. U njihovoj školi košarke Kubat i u svim školama druge košarke, možda da se spomene Tvigi, Žare Vučurović, mislim, OKK Beograd, Jefta, znači, ono u Beogradu je bilo, naravno, tih 10-12 klubova, uvek su se izdvajali Partizan i Zvezda, ali ni Radnički, prvo Taš Majdan kao treći klub, mora da kažem respekt, ali ni Radnički, ni OKK Beograd, ni Radivoje Koreć, ni ostali, Žarkovo, neki, pojavi se, neki klub nisu bili za podcenjivanje. Znači, tu je bilo entuzijasta, znači, veliki. Tako da je Džile bio s nama i mi, recimo, hoću da kažem, on je sa mnom i deki, mi smo radili tad u sezoni 4 treninga dnevno, sad kako govore, 4 treninga dnevno, ne sa ekipom, 2 treninga sa ekipom, ujutru, pošto nismo imali dobre termine s Beovukom, u 8 ujutru i 3 popodne, mi smo odlazili na stadion kod Novice, dizali smo tegu i odlazili smo posle u Vuk Aradžić, gde je on bio koordinator mlađih kategorija ovih Beo Vuka i još smo igrali jedan na jedan, nekad šutirali, znači isto ko ludaci, tako 2 godine smo trenirali. Znači to nije moglo da ne uspe, znači to je prosto tako. Znači ono, i iz tog Beo Vuka, koji je, kažem, mali klub, koji možda nije bilo sluha da bude podržan iz te košarkaške zajednice, mene što su nam i namestili neku utakmicu da ne uđemo na viši rang, možda trebali smo da uđemo iz to Radničko u nekom trenutku, ali bio je avangarda i sve to se preslikalo u Železnik sa mnogo veće mogućnosti. Faktički, mnogo vas je iz Beovuka prešlo u Železnik, je li tako? Ne, možda u istom momentu, Ne u istom momentu, naravno. Znači, ja sam, recimo, posle 2 sezone bio s Glintićem prodat Beobanci, koja je bila ekipa u razvoju. Prodali su nas za 300.000 maraka u to vreme. Znači, ono, kao paket. Beobanka je imala lovu, znači, kao banka, htela je da pravi projekat košarke i oni su još, uz neke još pare, opstali još jednu godinu kao klub Beovuk. Ovi drugi deki je imao nesreću, imao neku povredu kolena koja ga je pratila ceo život, ono, s kojom je igrao bez operacije, imao je ono, tu povredu prednjih ukrštenih, medicinski fenomen, i promenio poziciju svašta, da ne pričam samo o njemu, ali
onda je taj naš gazda, neki Vukolić, on je pokušao nekom trenutku da prenese taj projekat u Železnik i odvukao je. I nije samo otišli su igrači, otišao i Mića Anđelić, sad kondicionalni trener, i on je otišao sa tom Jašketom i Dekijem i još par igrača u FNP Železnik. Znači. A ja sam posle došao, posle Beobanke, pa sam se pridružio svom jatu, svojoj generaciji, koji su sačinili i drugi igrači. Znači. A opet tu dolaziš u onako talentovanu grupu. Ma, dolazi momaka među svoje drugare. Mislim, mi smo se već svi znali. Znači, pogled, meni nije teško. Ono, ja sam malo neki imao, malo sam sedao na klupi, mislim, u Beobanci. Ja, to mi nikad, ni dan danas nije jasno zašto, ali nema veze. To te ojača u karijeri, bez sumnje. I to sedenje, jer ti shvatiš da kad to prevazićeš i kad radiš na sebi, ja kad sam došao u Železnik, ti znaš koji je princip u Železniku, Kočovića? On sve skupi na proleće i vi se pokidate. I on od 25 igrača on pravi selekciju. To je uvek bilo tako u Železniku. I on je to znao da ceni Čović. On je to gledao. Znači, nije bilo mnogo povlašćenih. Ko ne uspe, ne prođe tu selekciju i ide u neki drugi tim. Da li je to Čačak, da li je to Sremska Mitrovica, da li je Smederevo. A ko prođe tu selekciju, on ostaje u prvom timu i igra prvu ligu te godine. Znači, to je vrlo jasno. Ja čak mene nisu ni projektovali te godine. Znači, ono nešto da igram, nego to je iskočilo, prosto sam se dokazao i on je to poštovao. On je čovek koji je uvek poštovao ovaj rad. Čović radi i on je znao da gleda košarku. Znači, sad mi možemo da pričamo Čoviću i ovako i onako. Znači, neki ljudi imaju mnogo loše mišljenje o njemu, ali on u nekim stvarima organizaciono i ono kako je stvarao atmosferu i kako je dao šanse u igračima da uspeju, znači kroz tu fabriku FNP-a, što bi se reklo, ja namerno kažem fabriku, izašlo je puno igrača. Slažem se, bilo je tu zanimljivih talenata. Da. Iz godine u godinu su ajde kažemo ovako izlazili, odlazili dalje, pravili lepe karijere. Jeste, to je bilo pregršt. Baš mislim, i njemu je taj projekat isto isplatljiv bio, ne bi ga radio, verovatno da mu nije. Jeste, malo je nešto pretero u nekom momentu, ali da ne pričam sad o tome, i meni sad, krivo mi je recimo što vidimo neku tu simbiozu Zvezde i Železnika, ali ja sad sebe pitam, zašto u Železniku igra pet stranaca? Ne, nije mi jasno. Znači, nije mi jasno, zato što čovek zna da može bez toga. On je zna, mislim, to radi u godinama. Zna da može da proizvede. Mi smo, lupam, tamo kad sam ja bio, imali smo po dva stranca, nismo imali pet. A ti si došao, Mile, u srećnije vreme, kad je bilo Love, razumeš, kad je on postao potpredsednik vlade. Ja sam bio, kad je on bio opozicija, 99. razumeš, kad nije bilo Love, razumeš. No, on je, mislim, malo je i polusvesno napravio taj mladi tim, zašto nije bilo Love, to bio jeftin tim. Znači, jeftin tim, ali opet jako kvalitetan. Znači, ono, mislim, to je reprezentativna centarska linija, mislim, kad ti vidiš. Ni Kaške, Deki, reprezentativci, znači, Basara, isto, mislim, sad, eto, neki Šekularac koji je bio jako talentovan, Smiljke, mogu i onda dođe do reprezentacije. Onda u drugom timu, to Bili Đoreć, Zorovski, Vlada Vuksan, mislim, to je bilo talenata, onda bio Petar Petrović, onda Matić, jedan strašan šuter, nisu svi prošli, znači, bila je velika koncentracija talenata, znači, ono, bio tu Raša Radovanović, isto, čovek koji je, imao izuzetan osjećaj za košarku i znao je, taj posao znao da gleda i pomagao isto Čoviću u nekim selekcijama i bio je Aca Petrović koji je čovek, bio jako dobar čovek i mnogo dobar trener, znači mnogo dobar trener, mislim. Nažalost, da, nije među nama više. Da. Ovo je zanimljivo, bar pomeniti si, pored svih ovih trenera koje si napomenuo, imao priliku i sa Duletom da sarađuješ. Pa jeste, ja sam mislio da ću igrati u Železniku, imao sam ugovor još 3 godine. Međutim, oni na kraju
godine odluče, ja mislim da su odlučili da sklone nešto, malo neke starije igrače, da bi Šekularac dobio to što su oni projektovali, da dobije puno, da on nosi ceo tim, da mu mi praktički kao malo ne smetamo. To je bila njihova procena. Čekog ti godine u tom momentu imaš, ako misliš da... To je, znači, 2000-ta, znači, 2000-ta, znači, ja sam 76-o, znači, tu sam 23 godine. I u tom trenutku deki su hteli, znači, da prodaju u budućnost, Basaru isto sklone, Petra Petrovića, Timotića, mene, još neke starije igrače, i trebali su ta valjda da proigraju ti mlađi. To im je bio plan, ti recimo Pištoljević, Peković, Šekularac. Ja mislim da je to neki bio plan. Ja u tom trenutku odlučujem se da, mislim, da pređem u Radnički. Moram da ti kažem, pošto ga nisam spomenuo, znači, uz mene ja sam imao sreće da od početka, znači, pošto sa mnom roditelj nikad nije išao u pregovore, da se odlučim da mi Miško Radonjatović, to kad sam prelazio iz Beovuka u Beobanku, bude menadžer. I da on je bio na početku neke te svoje menadžerske karijere, i ja sam u startu ostvario neki lep odnos sa čovekom, i mi smo dugo igrali i basket, neke ekipe, tu Drinki Pavlović i na Dorćolu u nekim salama baskete, ono, tokom leta, i imao sam tu sreće, znači, da sam imao i dobrog menadžera u sebe, znači, koji je verovao u mene, znači, sve te godine, znači, koji je znao koliko mogu više nego neki treneri, pravo ti kažem. I on mi je dao taj predlog da pređem u Radnički, i meni je Dule, naravno, kao igraču Partizana, bio poseban izazov, znači, ona. I to mi je bilo nekako fenomenalno, i bilo mi jako žao, s jedne strane, što mi nekako nije uspelo. Ja se stvarno smatram da sam u toj godini bio među četiri igrača u timu, mislim, po nekoj stažu, kvalitetu, tako dalje. I, znači, moram da ti kažem kako je bilo upoznavanje s Duletom. Ja sam imao dva razgovora s Duletom, jedan na Senjaku i jedan na moru, u Herceg Novom. To je bio razgovor i su bili po 5-6 sati, znači, o muzici, o istoriji, o slikama. Dule me vodio u svoj stan, ja sam gledao, pitao me šta vidiš na ovoj slici, gledao sam slike Voje Stanića, znači, pričali smo mnogo strane. Čekaj, se kad te pitaš šta vidiš na ovoj slici, bude malo frka, šta će mu kaži? Ma jok, pa ja nisam imao nikad problem s tim. Znači, ja sam to... Ne, ono, kao šta vidiš, ne, ti gledaš sliku, pa sam, ako dam pogrešan odgovor, šta će da bude? Ma ne, pa pazi, Mile, ja sam tu analitiku dobio i tu lepotu za umetnošću dobio od Keve. Mislim, ja sam to već, ona mi to već trasirala, ja sam već to prošao. Dobro, znači, ti si imao predzanje. Ja sam imao i te knjige u sebi, i te muzeje, ja sam to prošao. Znači, i ta matematička gimnazija i to druženje u matematičkoj gimnaziji s tim intelektualcima, ja sam to, taj deo ima jako dobro. Znači, nije za mene to bilo iznenađenje. Znači, i mogao sam da paralelno razgovaram s njim već u to vreme, znači. Ali, poklopile su se neke stvari. Ja sam imao taj neki raskid sa bivšom devojkom, i još jedna stvar mi se poklopila. Jedan trening, pošto smo radili isto stravično kod Uleta, znači, to je bilo monstruozno, on je poslao da obavio. Pošto smo imali izborni trening, koji je bio obavezan, ekipa odluči da ne dođe na trening. Ja sam mislio da treneri neće doći na trening, ja sam bio nešto utučen, izlazi se neke povrede zgloba koje nije ništa bilo, ja sam mislio da ću biti u sali sam i uradit će svoj neki trening, znači svoj. Međutim, dođe kompletno treneri i oni radi pet trenera sa mnom. Ja to nisam želeo, ja sam teo da očistim svoj mozak, i oni meni to zamerio. Ja znam kako Dule gleda, ja njega dobro znam kako on čita. Ja brzo čitam te trenere, igrače i to. I on kao... Zamerio ti što? Zato što je mislio da ja radim nešto protiv ekipe. Znači, imao je to, on tako uvek je to previše analizirao i pridavao je previše pažnje nekim
tim pričama i reakcijama u slačionici, uvek ima neke špijune i ono pomoćne trenere koji špijuniraju igrače i to je uvek moralo da se vodi računa kome se šta priča, znači ono, a to zna i ovi iz Partizana, znači ono, i ovaj, i drugo, ovaj, imali smo ja recimo ja i Šubara neku podeljenu ulogu po 20 minuta, znači to je bio, glavni igrač je bio realno, znači Aleksandar Naćvej, stari Naćvej, ali njegov projekat je bio Steva, koga je uporno gurao na trojku, a on je bio prirodna četvorka. I onda smo se i ja Šubara mučili tu, i to stvarno nije išlo nekako, ja, ali ja verujem da bi ja probio, znači to nekako, ali neki taj splet okolnosti koji ja nisam znao da artikulišem, da ispričam u tom trenutku, zato što sam ga previše respektovao kao trening, da mu priđem, da mu ispričam priču van treninga, ja to nisam znao u tom trenutku. I onda sam, eto, mi je dao, mislim, tu sam dobio jedini možda otkaz ono, u karijeri, znači ono, u svojoj profesionalnom, posle dva meseca, i ovaj, ti se ne sećaš. Ali posle tog otkaza ja sam, pošto je moj, mislim, jedan od trenera kojim ja održavao ceo život komunikaciju, bio Pera Rodić. Ja sam došao kod vas u Vršac na treninge jedno, dva, tri dana. I ja sam tada video ovaj, kako vi radite, radio sam protiv vas, protiv Miličića. Koja je to godina bila? Bre? Pa to je bila 2000-ta. 2000. Dobro, da, bili smo mi tad tamo. Da. Tako, pa u školi, ono, Jatovoj. Tako je, da, da. Pa, da, znam, pa ja sam dolazio, ti se ne sjećaš, ja imam taj, ono, ja sam bio zapanjen Miličićem. Ja sam bio zapanjen, kakve su to mogućnosti, šta je on radio u tim godinama. I odlazim ja sad, pojavila se neka opcija, Nemačka, Austrija, kaže, Miško, ajde ti, i odem u Gmunden, recimo, u Austriju, i razbijem do kraja sezone, stvarno odigram onako dominantno i od tada recimo 8 godina, posle sam išao u Francusku i igrao sam 8 godina u inostranstvu, eto te tako prve lige, onako kvalitetne i okej, okay, mislim zadovoljan sam što bi se rekao. Ja, sad kad si spomenuo, to je tvoj prvi izlaz van Jugoslavije tad, je li tako? Tako je, tako je, pa tad Miško tim godina i možda malo ranije ova generacija, prvo on otvara, ušao u neku kombinaciju sa Courtside. Znači, ono, znači, to je bila neka kao skupina različitih menadžera, zajedno sarađuju, otvaraju prvo nekako Poljsku, prvo njegova zemlja, pa nekako, pa onda za redom, pa sam ja ovaj, uleteo, onda sledeće godine, pošto sam odigrao to dobro, otvara Francusku, podlazi nas 16 igrača u Francusku, recimo 8 igrača u prvu ligu, 8 igrača u drugu ligu u Francusku. I ovako otvara uvijek tržište tada. No. Zanima me kako je bila tvoja tranzicija, s obzirom da izlaziš iz zemlje i odlaziš od kuće. Ok, bio si ti, aj kažemo, sazreo sa godinama, nego me zanima privikavanje na novu kulturu, novu zemlju. Pa, znaš šta, ja sam posle Beo banke, znači, shvatio da sam ja neuništiv, da me ne može niko da me uništi, da ti kažem. To je kada ste zakucali za klupu. Da su me zakucali, ne samo da su me zakucali, nego su malo su hteli da me ponište kao čoveka. Ja nemam problem klupe, nego sam onako, ja mislim da to nijedan mladi igrač, a mladih igrača nekada osetete. Ne mislim, neki treneri prosto iz nekog svog unutrašnjeg straha reflektuju prema nekim igračima negativnost. Nisam ja prošao jedini. Prošli su i mnogo stariji igrači tu neku torturu, prošli su i neki drugi, da i ne pominjaju Ćakić, neki drugi igrači su tu prošli neke torture i kroz druge timove, to je nezasluženo, ali ja sam tada, kad sam prevazišao te krize, ja sam shvatio da mene u košarci više ništa ne može da uništi. Znači, meni je, može da me pošalješ na Mars, ja ću da se borim, brate. Znači, na Mars. Znači, i Miško je to znao. Znači, on je stalno mene slao na nova tržišta neka i znaš kako? Ja sam cijelo leto svako spremao se da odem spreman na te ligi. Jer znaš šta je znači kada ideš kao playmaker u inostranstvu? Da, da. To znači da se šibaš sa nekim Amerima ili Litvancima. Znači, to znači Rusim. To ne, znači, to je to. Znači, ili Litvanci ili Ameri. Ti moraš da se pošibaš, znači ono košarkaški, što bi se reklo, s njima na treninzima i da ih pobediš. I da se nametneš kao playmaker ekipi i treneru i ekipi. I da, naravno,
moraš si da razvijaš, ja sam tu već, pošto sam već do tada promenio 5-6 klubova i igrača, da razviješ neku, da se suočiš sam sa sobom, ti znaš koliko je inostranstvo teško, svi smo mi prošli. Zato ti pitam kako samoću, je bilo kad si otišao preko. Samoću, ali meni je prvo bilo, ne znam, meni je prvo kad sam otišao u Austriju, to recimo Austrija, taj gore, južni Tirol, to je taka lepota, mir, znaš. I to je neke, to su neke planine, jezera, znači kultura, mislim, neka ne vidim, meni je to prijelo. Znači, ja sam radio puno na sebi ta 3 meseca, a i posle sam imao sreće da odem u neku Francusku, neki Montpellier, koji je neki studentski grad. Tako da mi nije teško padalo. Znači, ja, znaš zašto, Mile? Sad ću ti kažem, evo, ja sam slušao Andriju Gerić kod tebe. Ali sad ću ti otkrim još jednu tajnu. Ta žena koja je radila u Zavodu za sport, koja je on uložio neku kritiku, ona je jedan veliki stručnjak, zove se Ljubica Bačanac. I mi smo radili te testove za namenu kluba. Znači, to je plaćao Čović. To se ne daje igračima na uvid. To je kao i u poslu, kad prave selekciju. To dobija onaj koji je platio. Ne može igrač, mislio se da... E, ja sam kod te Ljubice Bačanac došao mimo ekipe i počeo sam da radim na mentalnoj pripremi sebe. Znači, to je bila 2000. godina. Sad, ljudi, sad, to je smešno. Ja to sad prepoznajem kod Đoković. Žena, evo, ona je meni dala brošuru koju imam i dan danas kod sebe. Mentalna priprema vrhunskog sportiste. Dala mi je vežbu vizualizacije, dala mi je vežbu dubokog dihsanja, sad da ti nabrajam se vežbi, ima 6-7 vežbi koje sam ja počeo da sam da treniram u to vreme. I ja sam, pošto sam tome radio u Austriji, ja sam osetio rezultate. Znači, to ti kažem, ja sam nekako, valjda zato što sam bio tu, valjda vas zbog škole, te uvek sam bio analitičan i uvek sam znao da pošto nisam brz i eksplozivan, da moja prednost, moja glava, da ja samo mozak nema granice. Znači, samo mozak nema granice. Znači, telo je ograničeno. I to sad mi vidimo kroz Đokovića, kroz Jokića. Jokić to ima prirodno. Jokić to ima prirodno. A Đoković, on radi na tome godina. On je monstrum što se toga tiče. On je monstrum. A ja sam to isto radio. Recimo, kad sam došao u Francusku posle toga, ja ću ti kazati, mi smo imali izuzetne kondicione trenere. Znači, recimo, ja sam imao Novicu Pantelića, imao sam Peru Zimonjića, imao sam Miku Štraku. Ali, recimo, Pera Zimonjić, on je nas vodio ekipu Partizana kod Milene Relji, gde su se mi svi podsmevali, da nas nauči neke lakoću pokreta, koordinaciju, aerobik. Ti, Mile, ne znaš da sam ja vežbao u off sezoni, da sam išao na aerobik, da sam vežbao ples, kad sam otišao u Francusku. Znaš zašto? Zato što sam gledao fudbal i onda sam razmišljao zašto Latinoamerikanci igraju tako dobro fudbal. Zašto su njihovi pokreti tako gipki i to. I onda sam... Da, samba između ostalog, ali to je latino, svi plesovi imaju to da, u tebi. Da, da, da. Vrate, znači, meni se dogodio taj Montpellier, koji je na Azurnoj obali, grad koji ima i crnaca i latinoamerikanaca svega klubova. Vrate, ja sam to radio na sebi na svim nivoima, razumiš? A da, vidiš, ali opet, treba budeš svestan toga. Jest? Svestan svojih mana da bi mogao da ih unaprediš. Znaš, malo je, mali broj je takvih kao ti da su bili svesni u tom svom nekom periodu života da pa rade jest, na sebi. Pa jeste, ali ja ih znam koji su ti. Ja ih znam sve. Pa jedan ti je Dejan Milović, jedan od njih. Znači, jedan je Dejan Milović. Ja znam Peđa Stojaković,
Znači, mi smo bili vredna generacija što se tiče nekih igrača. E sad, da sam radiš ovo što ja radim, ti znaš da sam ja do kraja karijere radio individualno, preko leta. Da sam trenirao sa atletičarima na stadionu, ofkom, i da sam radio ovako privatno sa, recimo, Srđanom Flajsom. Do kraja karijere sam dopunjavao neki dodatni neki potez, neki nešto novo. I to radi u NBA. Nažalost, naše igrače potroše. Kao, kad imaš 30 godina, ti si kao, ćao, ma jok, u NBA najbolji igrači su posle 30. Najbolji. Oni su, oni cijelo leto, oni imaju dug off-season, oni rade na sebi. Imaš off-season, veliki taj prostor i nemaš reprezentaciju, nemaš... Jeste, ali oni se ne zezaju. Oni ozbiljno rade na svojim košarkaškim elementima. Ozbiljno, svaki. Slažem se s tobom, ali ti ovde, hoću ti kažem, ovde kad se vratiš u Srbiju, ti ako si igrao finale, oko što je sad Jokić prošle godine, ti za 10 dana treba se priključiš reprezentaciji. Ali u naše vreme nije bilo tako. Mislim, u vreme kad sam ja igrao, imao si 3 meseca. Imao si, uglavnom 2 meseca si imao. Ali što bi ti išao mesec dana na more? Odeš na more 10 dana, dovoljno. Pa ja ne znam ko ide mesec dana na more. Pa išli su to vreme. Išli su, nisu trenirali, pošto ceo juli ne treniraju. Što ne bi trenirao ceo julij? Mislim, i onda dođeš i onda svi imaju upalu mišića u avgustu. I onda prvo mora neki pametan kondicioni trener, on mora nedelju dana da ih uvede u neki normalan ritam, nedelju dana, da bi tek mogli da počnu da treniraju normalno od 15. avgusta. Da. A ti znaš da je kod Šovića bilo more samo 10 dana, tako? Mislim da je bilo tako nešto, 10 do 2 nedelje, nešto makro. 2 nedelje u julu i to je to, razumeš, nema više, razumeš, to ti je, razumeš, iskoristi. Dovoljno. Ako nisi u reprezentaciji. Više ti ne treba. Ako si u reprezentaciji, onda si u problemu, onda dobiš 5 dana, tako i to je to. A dobro, vidiš, sve smo mi to prošli, i evo nas. Živi smo i zdravi smo. Tako je. To. E, a šta bi izvojio od ovih zemalja? Šta je bilo još? Rusija, Ukrajina, Kipar, Grčka, Mađarska. Koje bi destinacije izdvojio onako da ti je prijela? Pa pazi, meni je svugde bilo interesantno. Recimo, ja sam u Francuskoj, pored treninga, upisao fakultet da učim francuski jezik na filološkom fakultetu. Mislim, da popunim. Tamo, znaš kako, treniralo si jedan put dnevno, Izvini, upisao si tamo ili si upisao ovde? Tamo. Ja nisam znao francuski. Tamo sam upisao filološki fakultet u Montpellieru da učim francuski. Znači, to ti je fakultet regularan za strance. I dolazi ekipa iz cijelog sveta. Znači, Šveđani kojima država plaća, Latinoamerikanci koji beže od neke droge ili bilo čega, od krize, ovo ono, Turci, sa svih delova sveta, 20 u tom odeljenju i uče se francuski jezik. Ti polažeš neke testove, da li da krećeš od nule ili nekog stepena, oni te procenju. Ali ako ti završiš sve te semestre, ti imaš zvaničnu diplomu, možeš da predeš francuski jezik, kao da si završio filološki fakultet. Mislim, treba završiti to 4 godine. Pa nisi išao do kraja? Pa ja sam bio godinu dana, mislim, ja sam onda menjao zemlje, znaš, pa uvijek sam ja nešto tražio pored, znači uvijek sam tražio, znaš šta mi je žao, recimo, generalno, trebao sam da uđem u programiranje, a ušao sam u ekonomiju, znaš, na vreme stajao sam nekog druga, recimo u Atini, iz matematičke gimnazije, koji je išao sa mnom, s mojom sestrom odeljenje, i on je strašan, genije, programer, znači, Vlada Petrović. I što sam mogu tad, recimo, pošto mi imamo puno slobodnog vremena, i sami smo, razumiješ, ja sam mogu tad da uđem u ozbiljno programiranje u to vreme, znači. Ali, recimo, nisam tako baš, mi je malo i internet bio problematičan, nije baš internet u to vreme tek razvijao, ali ti majstori su razvijali internet u to vreme, sajtove, tad su se kreirale, stvarao Google, tad su se kreirale te baze, tad se pravila ta veštačka inteligencija, to oko 2000-te, znači. A sad se primenjuje? Sad svi pričaju njoj, ali to postoji, tada se to stvaralo, znači, ono.
I evo, ovo mi je palo sad na pamet, jel može ovaj veštačka inteligencija da ugrozi tvoj posao? Pa znaš šta, generalno, veštačka inteligencija pa može da ugrozi svači posao. Znači, svači posao može da ugrozi, ali zavisi kako se, ona nije na tom nivou. To je sad vrhunski alat koji ljudi uče kako da koriste. Znači, ona ne može da ti da pravac. Ona ti ne može da ti odredi strategiju. Ali može puno toga da ti pomogne. I može, recimo, ako 10 ljudi radi na nečemu, da svede sa 10 na 5, vrlo lako. I to se dešava. Ti vidiš sad ovo otpuštanje programera u celom svetu, to je posledica veštačke inteligencije. Znači, zato što veštačka inteligencija zna i da napravi kodove za programske jezike, svašta ona zna. Znači, ona uči na osnovu iskustva, mislim, onog prepoznavanja situacije. Ti, recimo, znaš u šahu, to ti je veštačka inteligencija. Odavno je kompjuter pobedio najbolje šahiste. Zašto? Zato što on obrće, ima veću brzinu, znači jači procesor. Da, da. Znači, i on obrće 1000 ti situacija u napred i sad čovjek više ne može da parira u šahu. A dobro, ja ću da je pariram, ajde, pa je dođe pa, ti, pa da vidimo ti, da li može. Ali ti radiš ljudima, to ne može veštački. Da. Zato ti kažem. Ali i project manager, ti radiš kao project manager, radiš s ljudima. Ti radiš s ljudima, ti si ko trener. Ti neki imaš bolje igrače od sebe koji isto raspoređuješ na odgovarajuće funkcije i oni radu posao i rešavaš probleme. Ne ti da rešavaš probleme, oni rešavaju probleme. A ti im pomažeš i olakšavaš da se dođe do pravog rešenja. Znači. Tako je, ali sa mnom. Pa to je, znaš sa kako? Sa mnom ne sme da se uhvati u koštac. Carski, kako sam ubo sad u ovom digitalnom vremenu nešto gde ovaj kompjuter ne može da me zameni? Pa i treba da priča, pa to je svi pričaju, što da ne obodeš, to svi im žive pričaju, znaš, na internetu ima svašta, to je taka riznica. Tako je. Ona riznica i znanja i gluposti, u isto vreme. Pa koliko šta želi? Tako je. Kao mešano meso, pa ti sad uzmeš šta ti treba. Treba je pronaći, ali treba da imaš intuiciju, znaš, da ne izgubiš vreme. Znaš, kako ja, kad gledam tvoj nekad podcast, ma neću gledam svakog, nemam ni vremena, brate, previše traje, neće ni mene svi da gledaju, brate, ti ćeš to da isečeš. Ja gledam koliko imam vremena i gledam da ubodem, 15 minuta, koliko vi vreme dopušta. Kad su neki baš zanimljivi ljudi, onda gledam iz više delova da odslušam sve, ali to traje recimo nekad kod mene po 10 dana, nekad dve nedelje, ali ja recimo ne znam, kad je bio neki što meni dragi, Peru Rodića, Luko Pavićevića koji mi je bio u Beobanci prvi playmaker, znači neki ljudi što znam, recimo Andriju Geriću sam slušao, znaš, neke ljude, Sinđu sam slušao zato što, mada ja znam sve što će on da ispriča, ja znam njegov show. A iza tog šova se krije ozbiljan i lik, ozbiljan igrač. Ali on taj ima to predstavljanje i njemu je sve zabancija. A iza Sinđe je jedan veoma ozbiljan lik koji ima ozbiljni biznis i ima puno ljudi ispod sebe. Znači, ona. I bio je strašno odgovoran igrač, Sinđe. Sinđe, brate, mi smo s očima pričali, razumeš? S očima. Znači, ono, ovako, ona i onako, ona s njegovim očima, kad šara, razumeš, kad mi pokaže, nema, ja mu kažem ovde, tačno zna kako da se namesti tom bloku, onako, znači, to je on. A on što se podsmeva, onako, sebi, svoje karijeri, to je sve tako šaljivo. Dobro, to je ali, slatko, lepo, slatko, ali lepo daleko za gledalce. Je od toga da je... Ovaj, lepo za gledalce, daleko toga da je on... Da je loše bilo. Da je naivan igrač, ma, daleko, znači. E, kad smo kod Sinđe, ovaj, imaš nekog najtežeg protivnika da izdvojiš? Pa, sad ovako, kad kažeš u košarci, onako ko da, se da, čuo, da, da, da. Znaš šta, ja sam važio neke odbrambenog igrača, znaš. Ali to da ti je, ta ti je ovaj, sve, znači, važio sam, znaš, u neko vreme kao jak, i onaj, ja, Vesa, neki ti, znaš, se ložili na odbranu, koji su imali te zadatke, razumeš, isključivo, ja sam imao neke svoje tehnike, znači, i znaš koje su moje tehnike? Kad čuvaš igrača bez lopte, da ne privi, ako nema loptu, to ti je lakše sačuvati te majstore, znači, koji vole da imaju loptu. Znači, meni je izuzetno, recimo, bio težak za čuvanje, ali to mi je ostalo zato što sam bio mnogo mlađi. Haris Brkić.
Znaš zašto? Zato što je on, kad sam ja došao tu u prvi tim, on je imao, bio izuzetno eksplozivan, imao te promene pravca, kontrolu lopte, cik-cak, pokrete. Ja sam se odbio od njega, znaš, on dovoljno da budem pored njega, ja nisam mogao da mu fizički u tom trenutku pariram, to mi je ostalo. I recimo, znaš šta, jako je teško čuvati neke divlje igrače. Znači, kad uđu u ritam, teže nego sistemski igrače. Jer ja sistemski igrače znam kako napadaju, šta ja imam tu analitiku, znam da će da uradi crossover, a divlji igrač, recimo Rakočević, recimo, on može da bude uspavan i da bude katastrofa u to vreme. Ali on kad digne, recimo, trojku sa 8 metara u polu kontri, pa da, razumeš, trojku, pa drugu trojku, kad mu se otvori, razumem, sa njegovom eksplozivnošću u to vreme, posle on postao jako ozbiljan igrač. Mislim, ono, kad se vratio iz Amerike, ono, kad je počeo ono, da bude triput strelac, ja ti govorim u nekim početcima, da. Ne, da se ne razumemo, znači, ono, i bilo je strašnih igrača. Neću mislim, kažem, ti si bio u tom periodu gde je mnogo dobrih napadača. Ne, samo ti kažem, mi smo igrali u vreme, znači mi, samo 7 veličanstvenih je bilo van zemlje, samo 7. Ovi svi ostali su bili u zemlji, znači samo, znači recimo najbolji igrač lige u to vreme, u početku, je bio Sale Obradović, nezadrživ, znači to, koji je ostao u zemlji, pa i on otišao napad. Kad je otišao Sale Obrad, znači imala je svaka ekipa, imala nekog svog majstora. Znači, ne kažem i ono, ali sad kažem, to je stvar i, znači, mi smo, treneri su bili dobri, igrale su se dobro ekipne odbrane. Znači, ti ako znaš koja ti je leđa, mi je u Beobanci, recimo. Brate, kad se napravi zid, pa kad počnu svi da peglaju, razumeš, to je... Znaš, to je bila milina, mislim, pa Cimba napadne, pa se doda u Cimbu još Preka, ne znam, Savan, ja ne znam, sa odbranu da igra neku, da igra odbranu. Još ovi iza, Neša Janković, kad uđe neki, znaš, to je bilo, pa to ću kažem, to je bilo prvenstvo jako zanimljivo. To nije bila dominacija, to su se menjali Partizan, Zvezda, pa BFC igra finala, pa Borovica tako, igra finala, Borovica onda, pa Zvezda ostoji, pa Partizan osvoji, pa Budućnost osvoji. Nije tu bilo, tu je recimo Partizan ode na Final Four 98. On je te godine bio 7. na tabeli u prvenstvu. 7. na tabeli. Izgubi u kupu lagano, izgubi u prvenstvu, igra Zvezda, FMP. Znači, liga bila mnogo jaka, razumeš, mnogo jakih timova bilo, znači, u Beogradu, kamoli van Beograda, razumeš, ono. Na neko vruće gostovanje gde je trebalo da se ode. Moja, idi, pa to znaju svi priča, ono, mislim, prvo ona prva liga od 32 tima, mislim, ono, kad si išao po Crnoj Gori, mislim, pa ono, znaš, kakvi su Crnogorci, znaš, ono, kad te dočekaju onim uskim hodnicima, pa počnu da izlaze s pištoljima na poluvremenu, ono, u beranima, razumeš, pa da te gađaju kamenjem u beranima, ono, ili ono, u Bijelom polju, gde je ona prepravljena hala, znaš, pa kad izvodiš loptu, ovaj te, ne smiješ da podigneš loptu, ne moraš da odavde da izvodiš, zato što kad digneš ovde ti je ona prečaga i tu su već navijači, nego to oni pljuju svi ovde i ovde ti se sliva pljuvačka, znaš, i ti ne smiješ da dižeš loptu, nego moraš da dodaješ sve iz ovog položaja dole, znači, ako digneš loptu, on će da ti izbije ovaj navijač. A, pomoć prijatelja, to je popularno. Pa dobro, mislim, dobro je sve, ali to sve te ojača, znaš, to je, mislim, ono... Posle odeš ko kaže da sinđe, odeš u Francusku, ono gospoda. Ma nismo mi imali strah, mi nismo imali strah uopšte, znači, uopšte, ne ti ekipa, ti znaš da ništa na terenu ne može da ti se desi, to je, bile su te generacije nabrijane, opasne, ba Beovuk da se bojim, nema šanse. Nema šanse, to peglaš do kraja. Mogu samo da nas pokradu, razumeš, ili nešto da nas dobiju. Da se mi bojimo ničega, brate, ničega. Ali bili smo mnogo fizički jaki, ono, to stoji, razumeš. E, recimo, kad si počeo razmišljaš o kraju karijera? Pa, znaš kako, dobio sam, oženio sam se. I ja sam dobro igrao tamo u toj u Rusiji, to su mi neke bile fenomenalne sezone, znaš, i u Ukrajini, znaš. Međutim,
već sam razmišljao, znaš, ja u Rusiji, ako igram u nekom Sibiru, znaš, to tamo, to su velike zemlje, to ideš na neki turnije po 10-15 dana, ne vraćaš se kući, klima, hladno, kako žena ne izlazi ti napolje, ovo, ono. I onda sam se već počeo da se prebacujem u, da igram u Evropu, znaš, ono, znači, to za mnogo manje pare, znači, ono. I, ovaj, i kako se zove, i bio sam u dobroj, ja sam fizički bio nepovređen, ali eto, desilo se ta neka situacija da su počeli da grunuli su ti Ameri u Evropu i padale su cene nas, što bi ja rekao, sa sebe svrstavam, to je, za sebe kažem, srednji nivo, ko, ovaj, ako može se to kaže srednji. To ti, ona, ne igraš u prva ti tima, u, za Panathinaikos, Olimpijakos i ne znam ko je treći, ali igraš od trećeg do osmog mesta u tim ekipama. Znači, to, ali to je vrhunski nivo, što bi da, se rekao. Ne igraš na Euroligu, ali igraš neki Ligu Evrope, ulog, kup, neke te lige, znaš, kup supporte, što se tako, ne znam kako se već zvalo, menjali su nazive, znači. I bilo je već posle 30. godine, znači, sve teže i pronaći ovaj tim, i ovaj, ja sam već počeo da razmišljam, znači, žene, trebalo, rodilo mi se drugo dete, prošle su one 3 godine, imao sam dvoje dece, žena treba da mi, a žena mi je radila, mi smo se uzeli, ona je, ja sam hteo da i ona gura paralelno svoju karijeru, trebalo da počne da se vrati na posao, i pojavio se jedna ponuda u Belgiji, da odem u Belgiju, znači, te na kraju, tad sam imao 33 godine, ja sam rekao, šta da idem bez porodice, ajde ja da napravim tranziciju u karijeri, sad dok još imam ovaj, neke godine, da probam nešto drugo. Znači, tako sam razmišljao. I probao sam nešto da igram i u Superfund ovde, kod svog ovaj, prijatelja i trenera Srđana Flajsa, ali, hoće kažem, mnogo je to teško, kad se, kao ja, koji sam se non-stop ceo život drilovo trenirao, i on meni kaže, treba da dođeš jedan put dnevno na trening, znaš, i kao da igraš. Ja tako ne mogu da igram. Ja sam navikao da treniram dva put dnevno celog života i da, ne znam, šutiram i da budem u svom nekom ritmu, u svom, koji sebe da drilam. Da. Ne ekipa, nisam ja bio u drilu ekipno, ja sam sebe drilo. I šta je, i ti znaš sam, svi igrači znaju. Već tada, na kraju karijere, nastupa neka poludepresija. To su svi prošli. Znači, svi neki koji imaju te velike zahteve, ambicije, taj vojnički ritam i to, i to je teško, ovaj breme. Ja znam sad igrače koji ono su ozbiljno ovaj, imali problema. Uzeli su milione u tim, ovaj, u karijeri. Kako da se tu ovaj, transformišu. Međutim, šta je meni pomogla? Pomogla mi ova ekipa iz matematičke gimnazije, opet moja. Znači, između ostalog, ne znam, znaš, završio sam i ja sam sad, nismo sad pričali o nekoj mojoj akademskoj karijeri, nekim tom pokušajima, ja sam to svo vreme pokušavao to paralelno da radim s nekim velikim teškoćama, ali sam pokušavao u non stop. I ovaj, uleti mi i on kaže, znaš, pošto sam imao neki završen, ovaj, braća Karić na kraju, ali bio sam imao upisan i prirodno-matematički fakultet i došao sam recimo na pravima do treće godine, i ovaj, paralelno, pa pošto su mi neke sezone u inostranstvu, to nisam sve mogao da izguram, i onda sam ovaj, rekao, šta ću sad ja nešto, kako ću da napravim tu tranziciju? I kažem neka drugarica iz odeljenja, e, pa prijavi se ti ovaj, na ekonomskom fakultetu, ima neki dobar master, ko HEC ili HSC, kako, pošto su tad postali, znaš kako smo mi ušli sad, ono, već druge promene, eurointegracija, ovo i Francuzine su nam dali za nauku i obrazovanje ozbiljne kredite. Oni su organizovali ozbiljne škole. To i dan danas postoje različiti novplici. Kao, idi i prijavi se ti na ekonomskom fakultetu, super je to stvar, master, ti to možeš, ona mi kaže. Ja rekao, kako ću ja ovo, ono, ja se prijavim, znači, tu. I njima sam ja bio interesantan, zato što su oni birali ljude iz različitih oblasti, inženjere, s medicine, farmaceuta, sprava, neki su bili, tu su bila ozbiljna ekipa tih onih stručnjaka, direktora. Ja dođem iz sporta tamo s njima sve. I tako sam ja napravio tu tranziciju iz patika, bukvalno na master na ekonomije i za 2 godine sam dao 16 ispita. Wow. 16 ispita, to je takav bio neki intenzivan master,
koji je to čuveni nešto u Evropi. U to vrijeme kao bila biznis škola broj 1 u Evropi, eto. I ovaj, i to mi bila neka tranzicija. Ja, a pritom, da ti kažem, ja nisam, ja sam imao veliki prekid u tim učenjima, normalno baveći se košarkom. To mi je bio izazov. I tako sam to prebrodio. Znači, ono. Čekaj, na kraju, izvini, koliko si ti tih viših fakulteta, šta si već upisivao na kraju? Ne mogu te povata, mamo Francuska, Karići... Pa dobro, znaš šta, ja sam uvek radio na nekim pravni, drugim... Pravni, si i pravni, jesam te razumio. Nisam pravni. Završio pravni, znaš, nisam... Ali si išao i... Išao sam, došao sam do treće godine, kad sam krenuo u inostranstvo, pošto mi stalno sezona trajala do kraja jula, do kraja juna, a meni jedini ispitni rok bio taj junski, koji počinje početkom juna i traje možda do 10. jula. Oni nisu imali toleranciju za nas sportiste. Ja sam pokušao nešto da okupim neku ekipu sportiste. To vreme je dekan bio Antić, da nam izađu u susret nešto, da nam neke rokove ovaj, usklade, da nam daju neke. Oni nisu imali sluha. Neki drugi fakulteti su imali više sluha, ali ni tad ja nisam razmišljao. Rezim, ja sam upisao pravo, znači moram da ti priznam, misleći da ću kroz pravo da posle se uključim u košarku neke organizacije, to mi bila neka ideja. Da sam, pa nisam recimo razmišljao u to vreme o fonu koji je bio idealan za mene ili ekonomije. Znači ta ekonomija je došla posle, znači ono, i to je okej. Okay. Recimo i tom recimo programiranju koje je bilo idealno, zato što programiranje možeš da radiš da učiš od kuće. Sad je mnogo lakše, sad sve možeš od kuće da radiš. Mnogi stvari. Sad ljudi što kaže, to je tako besmišljeno. Sad možda napišeš doktorat od kuće, s kompjutera. Mislim, ono kao evo, imam doktorat iz, ne znam, Portugalije. Radim ga iz Beograda. Mislim, to je tako sada, nešto pojednostavljena neka varijanta. Ali dobro, tada je sistem bio drugačiji. Nije lako bilo u to vreme postati ni magistar, ni doktor nauka. A master nije ni tad postoje, to je tek došlo kasnije, znaš. I to onda tako, posle kad sam posle tog mastera, isto sam gledao šta ću, gde ću, išao sam na neke konkurse, ja sam ga hteo da gađem, te velike revizorske kuće, ono Big Four, što bi se reklo, Deloitte i ove ostale, da kažem, i tu sam bio na konkursima, i to dogurao sam, daleko bio, znači ono, prepoznavali su mi samo čak neki Radoš Ilinč teo da me zaposli kao savjetnik, međutim to se nije stvario, uleti recimo Alfa Banka, razumiješ. I to mi ponude da radim baš u branch, znači u ekspozituri, znaš. I ja kažem, a neću to, znaš, kao, ma jok, znaš. Međutim, dođem kući, sednim, ovako, znaš, tada ne radim, ajde da krenem, razumiješ, prve stepenice. Ja bukvalno ko košarku sednem za šalter, i radim u banci od početka, kao šalterski službenik. Eto to. To je moja priča. Eto, i kažem, wow. Ti s nekim ego košarkaškim, nekom gordošću, eto, zarađuješ u košarci, ne znam, 5-10 hiljada evra mesečno, kako kad, znači 12, ne znam sad, ti se vraćam se. A meni pare tad nisu bile sa primarne. Meni je bilo primarno da uđem u posao i da naučim taj novi posao. I tražio sam šansu. Ja sam kucao na 1000 vrata. Pričao si mi s Matijaševićem, tvojim bivšim sponzorom. Nisu teli ljudi da prepoznaju i da pomogu, znaš. Ja sam tražio znanje, znači. Ja sam tražio znanje da ću da dobijem. I tako se taj put razvio i ono, u banci nije to nešto bilo posebno. Nisam dobio, ja sam mislio sad ću ja malo da odem u rizike, u kredit gore, pa ću da malo prošaram kroz banku, što više da prođem, da naučim. Međutim, ne funkcioniše to tako. Znači, to je opet bitno ti je ko ti je leđa, ko ti je veza, kako ti je to. Mnogo je čistije na terenu u sportu. Mada i tu ima neki stvar. Ima i tu spletke, da. Ima ali i opet... tu, i naročito u današnje vreme, ali u sportu je opet, kad si na terenu, kad dobiješ šansu, to je to. Ne može niko da kaže, razumeš, ti se pokaži. Tako je. Samo moraš da budeš spreman. Međutim, opet dobijem isto preko tih nekih mojih iz matematičke gimnazije priliku da radim na tim projektima i tu sam se pronašao, znači, neverovatno, zato što je to kreativan posao. To je kreativan posao, nije stereotipan, možeš puno da daš sebe. Znači, ti možeš nešto da iskreiraš, da nađeš rešenje, da postaviš sistem.
I to i dalje se razvijem u tome. Ja se dalje, ono, tek sam ono što kažeš, nisam daleko da sam ja sad neki, ono, wow. Znači, tu treba tek steći novih iskustva, znaš, ja sam nekom bio tradicionalnom vođenju projekta. Sad hoću se ubacim neku softversku industriju, neke nove stvari, ali šta je tu interesantno? Interesantno je što zadržao sam kroz decu tu vezu s krošarkom, znaš, pa sam pogledao sistem još jednom, gledajući svoju decu i vodeći njih na trening. Eto, to je zanimljiva priča. A ovo, recimo, projekt menadžer, pošto sam uvek mislio da ću biti i trener, a nisam postao trener iz dva razloga jednostavno. Zato što sam gledao neke svoje prijatelje. Drugo, biti trener iziskuje neki nomadski način života koji sam ja živeo. Znači, nije stabilan za porodicu. I, verovatno, da sam zaradio neki milion dva sa strane, a nisam, ja bi u startu rekao, ok, bit ću samo trener mlađih ti kategorija i to je to. Znači, ali to nisam dugo imao, možda se to sad otvara, sad su moja deca porasla, možda se to ostvara, imam neke ideje. Znači, zanimljivo je recimo da Deki kad je postao trener, on me zvao da mu budem pomoćni. Prvi. Znači, kad je on postojao trener, on je mene zvao da mu budem pomoćni zato što je znao da ja mogu da radim s bekovima, a on sa centrima u startu. I on kad je polagao za to trenere, on je kao zvao mene da mi zajedno polažemo. Ja sam rekao, Deki, ja sam sad ušao u neke druge stvari, ti imaš dovoljno para, ti se zezaš, ja ne mogu toliko da rizikujem. Da sam ja znao da će onda bude 10 godina u Megi, ja bi ovako bio s njim. A dobro, to je taj neki izazov za koji ne znaš kako će se završiti. Pa nije izazov, pa dobro, to su putevi, ali gradiš se i na ovaj način. Znači, ne treba nikad čovjek da žali. Znači, to su prosto putevi koje čovjek odabere. To odabere i to je to. Znači, ono, međutim, naravno, tu strast koju sam imao prema košarci, to teško ja da mogu da pronađem u takvu strast u drugom. Mogu delimično, ali ne toliko. Znači, ja sam to, sam vidiš kako sam ja radio na sebi, koliko sam bio fanatik. Ma da to vreme internet nije bio zastupljen. Ti ako ne igraš u reprezentaciji, ako ne igraš i Euroligu. Ne zna te niko. Ne zna te niko, ti da igraš nekoj Francusku. To ti zna, recimo, trener koji je tamo, pa možda ispriča. Tako je, da. Možda ispriča Duda koji je u Rusiji, možda te zna Zvezdan, pa nešto ispriča koji si ono ne. Ali ovde, ne, ovde. Pa nema ništa. Nema, ne znam. Nema ni rezultata, nije bilo ni rezultata. Znaš kako oni naši igrači, ono, koliko si dao poena, znaš, pa kao dao sam 20, 10 skokova, razumeš, znaš, nema statistike, da sada, vrate, uđeš, vidiš sve, kako stavaš, gledaš, znaš, ono, znaš. I da gledaš live i sve postoje. Pa tako je, znači, ono. A dobro, to je neki period iza nas. Reci mi, imam još tri pitanjice za tebe, a ovaj se odnosi na najteži moment u karijeri. Pa definitivno Beobank, nema to. Znači, ono, to je, znaš šta, ja sam ušao tu Beobanku sa nekom velikom ambicijom i predanošću, znači, da uspem. Imao ogromna očekivanja. To je bio moj ponor psihološki, 3 meseca, da ja nisam spavao. Ja ne znam, nisam spavao 3 meseca, bukvalno. Nisam spavao, ja sam tako bio poražen u svakom smislu i posle sam se ja oporavljao. Oporavljao sam se uz druge igrače, Peru Zimonjića, pomoćnog trenera koji je radio sa mnom. Ali ja nisam to predvideo, znaš, i nisam imao rešenje. Čak bio sam mnogo mlad, ni moj otac, recimo, nisam tražio neke rešenje sa strane, to ono što Andrija Gerić onako priča sa strane, znači. Nego sam to pokušavao sam da rešim kući i to je bilo mučno. To je mučno bilo. I šta sam ja još tad radio, mislim, ja sam rođen u nekom drugom svetlu, ali ja sam se tad krstio. Ljudi ne mogu, meni je tad, ja sam tad... Tada je meni vera pomogla da ja neke stvari prebrodim, taj prvi put. To je isto nešto interesantno. Znači, eto, ja, to je nekako, ja, to možda je bilo ljudima čudno, kakav pričaju, ali ja sam našao neki duhovni mir i cap, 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 u drugom delu se izdeone, čak neki Rus ode nešto, dao ostavku, posle nekog lovčana,
ja odigram fenomenalno kraj sezone, ono, i ono, i stvarno, iako nisam igrao toj Beobanci, tamo je trening bio strašno jak, tamo prva i druga petorka su bile u egalu, non stop. Znači, to je tako, tako si ovaj, napredao, što kaže, napredaš kroz utakmice, napreduješ ti kroz trening, ako je trening pravi. Da, da. Znači, tako da sam ja to, ovaj, ta neka kriza koju sam ja prebrodio tada, to je mene posle, ovaj, sve mi je bilo lako. Znači, sve, i ta, što ti kažeš, samoća u inostranstvu, što smo svi mi doživeli i što jeste teško. Ali ta samoća tebe natera da ti sebe preispitaš, da ti, to ti ko neki monaški život kad pogledaš, pa na neki način je. Šta, odiš na trening, ti ako menjaš zemlju, ako nisi se ustalio negde, pa ti prve tri meseca ne znaš nikog, odiš na trening, sad zavisi od sredine, sad u Atini, tamo svako veliki grad, niko te ne šljivi, brate. Znači, oni Grci neće se družiti s tobom, to kasnije dođe. Znači, onda dođeš posle treninga kući, onako kugluva kučka, što bi se reklo, i onda sad razmišljaš, onda šetaš po tim gradovima, neki čekaš da ti dođe neka devojka, neki član familije, neki prijatelj, nešto. Pa znam, ti si to, svi ste vi prošli na različitim nivoima, u Americi, svuda. Prošli smo sve pa sve, to, ali da ovaj, razumemo. I to su neki teški trenuci, ali sve te to ovaj, ojača u životu. Ono, i, ali i nateča, šta te natera? Natera te... Imaš ogromnu moć transformacije i prilagođavanja. Evo, ja tebe posmatram sve ovo vreme. Znači, ja sam ti rekao pre šova, možda si ti nisi obrazovao da budeš novinar, ali ja ti tačno vidim kako ti imaš tu mudrost, a to ti je dalo to, te različite promene kulture koje si prošao, način da posmatraš, da gledaš, da se prilagođavaš, to isto ja kod sebe prepoznajem, to je sigurno tako. Sad, možda ti to nisi tako zanalizirao. Da, ali... nisam, nikad ne ulazim u neke duboke analize, možda zbog toga. Možda, eto, možda zbog toga. Jer bojim se da će onda da skrenem totalno, da će odlepim ako uđem u duboke analize. Pa dobro, da i to... Bolje ovo površno. Pa i dobro, da... to je, do... ali šta, ne može čovjek protiv svog mozga, razumeš? Pa ne, nisam se ni trudio. Pa ne, meni taj formiran, taj matematički mozak još u osnovnoj školi. Da. I meni, znaš kako je, nije lako s tim boriti se. Ti se probudiš i mozak sam razmišlja i prebira situacije. Znači, situacije razmišlja ovo, ono. Čekaj, si ti spavao posle utakmice, kad izgubiš utakmicu? Ja nikad problem nisam imao. Ko top? Pa eto, ja znam masu igrača koji ne spavaju, razumiješ, i ja pre, nisam spavao. Posle. Pa dobro, pre, drugo je pre, ali posle... Nikad nisam imao nikakve. Pa eto, a... Kad se spava, ali spava ja ti garantujem sad, Željko ni dan danas ne spava. Pa dobro, vidi, to je stres, nije biti ni, trener nema to nego veze igrač. Sa stresom, nema to veze sa stresom. Nego to ti je njegov mozak, razumeš, to je ti njegov mozak. Ja sam Bosanac, ne mogu da, nikako dobro. Da uđem u to, a, tako da... Da. E, daj mi savjet za mlade. Pa, znaš šta, znači, u punom... Ovaj, na malo sam, da. Pa, zna, jako je teško u današnje vreme. Pravo ti kažem, evo, ja sam gledao kroz svoju decu, ima pravih trenera, ali nisu na pravim pozicijama. Meni je to jako žao. Jer vi vidimo, recimo, i u Partizan i Zvezdu se sliva ogromne pare. Ja se pitam, zašto... Nema, recimo, neki trener koji je super kvalitetan, pionirski, kadetski, juniorski, koji imaju 2000 evra platu, lupa. To je 6000, to za njih nije ništa. A oni su vrhunski treneri koji će to da rade s takvim entuzijazmom, koji to znaju taj posao, i njima će to da bude, ono, oni će to da rade sa uživanjem. Znači, i radit će. Ne, nego, ono, nema baš mnogo dobrih sredina, ima dobrih trenera, pojavljuju se, sistem je narušen, ali za mlade igrače, znači ja im ono baš što ti kažeš, ja ih savjetujem da puno rade na sebi, da idu u školu, da ništa nije glupo i slučajno u životu, da posmatraju, da slušaju starije, ne potpuno, ali da ovaj, slušaju, da puste onaj slow motion kad gledaju poteze, pa i sami da uče, kao što smo mi gledali, na videorekorderu,
da analiziraju i da traže situacije, jer svako dobije šansu, samo čovjek treba da bude spreman, neko dobije više, neko mu je tata košarkaš pa ga guraju desno, neko je bogom dan, ali ako si selektiran, ako ti imaš telo, ako razvijaš veštinu, pre ili kasnije ti ćeš dobiti šansu negde. Ti ćeš dobiti, samo budi spreman da iskoristiš tu šansu. I nećeš dobiti jednu. Dobit ćeš više šansa u životu. Samo budi spreman kad dobiješ šansu. Nemoj posle da kažeš, znaš kako oni ti igrači, igra mamin, tatin, sin, igra ovaj, onaj, onaj. Dođi trenutak kad dobiješ šansu. Evo sad ću ti dam primjer, eto. Ja gledam jedan primer, mislim, gledao sam to, evo, Novica Veličković, evo, jedan od primera. Pa ja se sećam, on je bio četvrti u Duletovu Joševiće projekciji igrača. On je bio četvrti igrač na toj poziciji. Četvrti. On je radio dečko i izborio se i postao to što jeste. Evo, gledaj sad u Megi, kako ide liga. Gledaj ovog malog Miljenovića. Se Miljenović zove. Gledaj njegovu sezonu od početka. On uopšte nije bio projektovan da igra. Ali vidiš, dete ima zdravu energiju. Znaš, hoće, radi. Ja sam ga gledao par puta kad imao neke treninge. Vidiš, uđe u salu, puca, dribla, nešto, radi neke promene, znaš. Vidi ga sad, dobije šansu. Pa nisu ljudi glupi. On počne da isporučuje dve, tri utakmice. Promeni se koncepcija. Da. Evo ti ga Miljenović, evo ti Miljenović u rotaciji da igra 25 minuta po utakmici. Čas posla možda se okrene, priča o tvojoj korist. Pa ta, samo budi spreman, radi na sebi. Nemoj da ti kao neko drugi uvek bude kriv. Znači, radi. Bez izgovora. Da. Najteže pitanje ostavljam za kraj, a to je to pet saigrača. Petorka saigrača. Koji, mojih? Tvojih. S kojima sam igrao? Tako je. Pa to je teško pitanje. Pa znam, zato izuzetno, jeste za kraj. Zato što sam prvo igrao u različitim periodima života i igrao sam s puno igrača. Imamo mi vremena, da sad čekat ćemo. Sad na brojem, zakačio sam i, evo, to kaže, odem u Austriju, ja igram sa dva reprezentativca. Litvanskog reprezentativaca iz 92. neki Dimović. I ajde, olakšat ću ti naše samo ovde domaće. Ma ne, nabrajuće, evo, naše i na petici, pa ne znam, teško je. Ja nešto nisam igrao u Partizanu, ali bio i Rebrača, nisam igrao, ali nisam ja tu neku imao ulogu, pa ne mogu kažem, igrao sam s njim. Ali meni je ono, opet, iako sam i nisam puno, igrao sam u kadetima, ali meni je to Raša Nesterović za mene. On je veliki, moj prijatelj i bog i pozitivac Raša Nesterović. Dobro. Znači, to je subjektivno mišljenje. Ono, na četvorku ću da stavim Deki. Znači, bez premca to je sam opet subjektivan. Nema, znači, sa Dekijem u rat. Znači, iako, neću kažem, sad može neko da priča, bilo je tu masa različitih igrača. Ali Dekije ne bi menio nikad. Znači, iako ja kažem, kad bi ti nabrojao na svakoj poziciji, znači, ono, to bi bilo na svakoj poziciji po šest vrhunskih igrača. Trojka, sad šta je prava trojka? Znači, trojka, to se malo izgubilo kao pozicija. Znači, to je meni bio, prava trojka meni bio all-round igrač koji je znao sve. Znači, znao sve. I recimo, igrao sam sa Kisurina, on tad nije bio u nekoj vrhunstvu, on je bio već više četvorka, on je neki bio fantastičan igrač, ali ne bi njega stavio. Igrao sam sa Perperoglom u Panionijosu, koji je bio trojka, posle čovek harao, ali opet u tom trenutku nije nešto. Ja, ali opet subjektivno stavljam Čubrila. Eto, stavljam Čubru na trojku i mislim da je Čubra bio NBA potencijal. Da. NBA potencijal Čubrila. Čekaj, biš on imao onog delfina, je li tako te tože? Pa dobro, Čubre, on je iz Pule, on je dečko iz Pule, on je jedan fenomenalna duša, mislim, on je, mislim, svi ono obožavamo, mislim, to je detinjstvo nekako, ne znam kako da vam opišem, to, mislim, imamo posebno osjećanje jedni za druge. Na dvojku, sad dvojka je jako komplikovana pozicija, sad moram da razmislim dobro,
i neću da stavljam strance. Znači, to dvojku igraju neki, obično ovi Ameri ubice. Znači, pa vidi, da, ovi sad da, malo pre svi spominju iz Partizana. Pa dobro, ali hoću kažem, sad ja bih mogao svakog njih da kažem, razumeš, ali ja tad nisam nešto igrao u Partizanu i kažem, ja sam bio, ja sam pošten, ja tad nisam neko imao ulogu u Partizanu, oni su svi reprezentativci, iako Brkić nije igrao u reprezentaciji, ali on je po meni reprezentativac. Evo stavit ću, recimo, po meni jako zanimljiv igrač, ali ja sam ga jako volao, ovaj, Kuzma. Vlada Kuzmanović. Možda on nije po kvalitetu, ali ja sam njega obožavao. Znači, znaš zašto sam ga obožavao? Zato što je to dečko koje je bio neviđen inteligencije, ja sam s njime neviđeno volao da pričam. On je znao da se prilagodi, da u svakom timu zna šta je potrebno i da se podredi. Kao u budućnosti, u Beobanci nam je on bio glavni igrač. Da se razumemo, u Zvezdi isto on kido, razumeš. I na Kecu, sad kad bi sad Savi umesto mene, to bi bio Sreta bez Premca za mene s kojim sam igrao. Eto, iako sam nekad igrao isto s nekim Amerima koji su bili vrhunski, to je tako iz glave. Eto, ja nisam sad puno sad nešto razmišljao, to je došlo sam. Znači, poštena petorka, jedna fantastična. Sad kad bi sad išao... Mix Evrolige i NBA. Pa ne, ali ja sam bio u prvoj ligi u jedno 13-14 vrhunskih ekipa. Znači, ono, i treneri, i ovako, i igrači. Bio je tu i Konomu, i Perperoglu, i Kisurin, i Hudson, ono, Andre Hudson, Stewart. U ovoj peristeriju su bili neki Papa Makarios i Pelikanos, neki grčki reprezentativci. Znači, svuda je bilo kvalitete i u Beobanci, i u Radničkom, i u FNP-u. Znači, to, mislim, ja bi na svakoj poziciji trebao da stavim po 3-4 igrača. Da. Najmanje. Pogotovo znači, u tom periodu kad je bilo veliki udjelo, broj talenta na malom prostoru, što bi se rekli. Mićo, ovo je jedan mali poklon od kuće, što bi se reklo za tebe. Hvala, nisam očekivao, ja nisam eto došao, malo smo se sreli, nešto sam razmišljao, ali ne znam da li da otvorim ili posle. Što bi rekli ovi Amerikanci, up to you. Pa jedno, otvorit ću odmah, ja to volim, znači da se iznenadim, evo, pred ljudima, ne, posle ono, gledaoci, to, ono... To, da ne bude posle, stavio mi 50 evra u kovertu. Ja, ne, da, tako vidio, znači... Samo 50 evra u kovertu. Ne, ovo je fenomenalno. Znači, super... Ti si ovako, Da, znači, moraš super, na posao, super, nije za posao, nema veze, ja, bit će baš šta, za spavanje. Ja sam čovjek koji čuva stvari, da znaš, i baš sad moram da ti objasnim, evo, ja sam rešio, pošto imam 30 godina mature, da okupim svoju generaciju, tu Partizana, posle 30 godina, na Kališu, u restoranu Kalemegdanska terasa. I to je kriterijum. Znači, to nisu samo ovi zveri što smo nabrali, nego su i od pionira, od 12. 13. godine, kriterijum da moraju da provedu godinu dve u Partizanu. Znači, ne sad, pošto je tu mnogo igrača prošlo, i znaš kako to ide, mnogi se smatraju da su košarkaši. I da mi se kad se okupimo, pošto smo mi bili jedna fantastična generacija, da odemo da se slikamo i da pozovemo sve te naše trenere koji su radili s nama, da se slikamo i da obeležimo taj trenutak. Znači, ono, i to je, i svi su srećni. Ja, teško je uklopiti, znaš da svi dođu. Znači, Đile, eto, viš da je trener Gruzije, Čanak ima obaveze u Litvaniji, znači, ne znam, Raša Nesteverović ima petro deca, on je oduševljen, on želi da dođe, ja se nadam da će doći. Znači, to imamo neku, kao i vi što ste napravili grupu u Hemoformu. Tako je, tako je. Tako smo i mi napravili tu neku grupu i tu se sad seje ljubav i neka divno, lepa sećanja. Divno, to je fantastično. Mi smo napravili posle 20 godina. Da. Ti ćeš posle 30. Tako je. Jedna dobra stvar da se okupite. Da. Podsjetite se nekih lepih vremena. Jeste, ma kako ne, mislim, sve je to samo lepa sećanja, samo ljubav i detinjstvo, nema tu ništa negativa i samo to. Može da se čovjek osjeća lepo i da tim trenerima bude lepo i nama igračima. To je to, super, da. Super, fantastično. Da. Mićo,
Hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu. Nadam se da ti je prio razgovor, da nije bilo nešto... Znaš šta, Mile, meni je ovde danas bilo divno, znaš, nekako... I mi smo nešto pričali, dogovarali smo se ono i ranije, ali znaš šta mi je, mislim, moja glavna ideja, znači da ljudi treba kad dođu da pričaju ovde, da pričaju pozitivne stvari, razumeš, i da šire ljubav i prave pozitivne stvari, ne samo da u Srbiji bude neka negativa, neka i nešto, mislim, ja nisam bio tako duhovit, možda ko ovi tvoji prethodnici, mogu sam ja da pričam skečer, ali nisam to hteo. Ja sam baš hteo da istaknem neke druge stvari, možda to nije bilo sve sistematično, zato što smo puno tema obrađivali, ali smo dosta stvari rekli. Tako? Vidi, uhvatili smo svašta nešto. Da. Lepo je, ja sam iznenađen, pre svega brojem igrača, gde si sve bio, s kim si sarađivao, i te neke zanimljive poglede tvoje na ceo ovaj sistem naš. Da. Tako da, ja sam zadovoljan. Da. Ja isto takođe, ono, baš mi je bilo prijatno i fenomenalno radiš posao. Svi mi gledamo te Amerikance, šta se tamo dešava, i meni je drago da košarkaši ulaze u taj posao da vode podcaste, jer na taj način mi imamo iskustvo, znači ono, mi smo taj život proživali. Prošli smo, živeli smo taj sad, život. I ti imaš neko viđenje svojih stvari, Kuzma ima neko viđenje svojih stvari, sad vidim Miljenović, što više, to bolje. I svako ima neku svoju koncepciju. Apsolutno. I to je dobro, i meni se tvoja koncepcija sviđa. Možda je nekad predugačko, ali ne može za kratko vreme sve da se ispriča. Nije nekad, nego je uvek. Da. Ali dobro, Bože moj. Tako. Ima publike koja sluša, koja isprati to sve, tako da super, super. Da. Još jednom, želim ti puno uspeha, što privatno, što poslovno. Hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu. A vama, dragi gledalci, takođe hvala na izdvojenom vremenu, i mi se vidimo već sledeće srede. Svako dobro i pozdrav.